Normalan čovek ne može da ubije drugo ljudsko biće, ipak dvoje ljudi koji su izgledali sasvim normalno, ponašali se kao bilo ko drugi, ubili su devojčicu koja je imala 2 godine, Danko Ilić. Pronađene, odnosno nije pronađeno telo, ali ustanovljeno da je ubijena. Tu vest verovatno već znate. Šta je u glavama tih ljudi? Eto, ja nemam drugi način da formulišem tu temu. Pokušaću da ustanovim sa Žarkom Popovićem, bivšim načelnikom odeljenja za krvne delikte. Odseka, izvinjavam se, ne znam policijsku terminologiju. Hvala vam što ste došli. Željko Mašović, psiholog. Hvala. Hvala vam puno. Šta je u glavama tih ljudi? Jer ovde ne govorimo samo o jednoj odluci da su oni ubili devojčicu. To je čitav niz odluka, nekoliko puta donešena ista odluka da se nekome oduzme život. Oni su je udarili, videli da je pala, rešili da je bace u gepek kao neku stvar. Ona se je probudila, oni su je udavili, onda su je bacili na smetlište. Dakle, nije reč samo o jednom trenutku. Je li ima neko od vas dvojice? Gospodin Željko je psiholog, što bolje da... Pa mogu... Ali vi imate iskustva, ajde. Mogu da probam. Ja sam prvi dan sam pričao to kao... Hajde, neki strah, nešto kad su udarili da su kao pobegli, pa drži ne, ali mislim i onda u toj nekoj panici da su nešto radili, ali svi ovi pokazatelji ukazuju zapravo na to. Ako je panika, onda je veća panika kod jednog, manja kod drugog. Bila bi svađa između njih. Nešto bi se dešavalo. Vi sve vreme govorite uradili, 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 uradili. Kako bih rekao, teško će dva čoveka se baš dogovore da nešto urade i da to tako odrade. Razumete? U 3 sekunde. Znači, ima ljudi, ne daj Bože, na ratištu, kako bih rekao, neko krene da ubija, mislim, ili civile, ili ne daj Bože, zarobljenike, ili nešto, skoči ono pola čete da... Hoću da vam kada nečem, mislim... To sam htela da pitam. Ja bih jako volila da, ako možemo nekako nekada da saznamo kako je izgledao taj razgovor u kolima. Oni udare dete i obojica... To je nekoliko sekundi se dogovore da se... Nenormalno je to. Mislim, ili su obojica ozbiljne psihopate, što me opet, kažem, baš briga, mislim, to sam već ponovio više puta, mislim, svako ko ovako nešto uradi je svakako psihopata i baš me briga što je psihopata, to mu nije olakšavajuća okolnost. Koliko god neke moje kolege me kao pljuvale ili ne slagale se sa mnom, njihova stvar, ovo je moja stvar, moje mišljenje, to tako iznosim. I to je otprilike to. Ako je to tako, ovako kako čitamo, slušamo i tako dalje, druga stvar, ako je sve stvarno tako, znači u te 2 sekunde, 5 sekundi, 3 sekunde, znači oni su imali umišljaj, znači videli su dete živo, znači ne mogu da shvatim da obojica u isto vreme pomisle to je ajca da mi sad kao, mislim, hoću vam kažem, ne znam, mislim, čudna je situacija. Prvo smo svi kao čekali neke informacije. Jedan bi bar reagovao i rekao, pa nemoj, daj, odvršćemo ju u bolnicu. Kako je moguće da obojica... Ali da vam kažem, Marija, znate šta je sad problem? Mi smo pre imali, dok je bilo traganje i sve ovo ono, pre smo imali razne teorije gde bi mogla biti, šta bi moglo biti, ovo ono, jer nismo imali informacije, pa smo smišljali svi se. Sad imamo otprilike taksativno navedeno u toliko, bilo toliko u ovo ono, sad možda imamo previše informacija i te informacije nam zapravo izazivaju konfuziju. Ja ne mogu, evo čovek je, kako bi rekao, radio ceo život na krvnim deliktima, a ne mogu da shvatim da ti zakopaš dete za 30 sekundi 40. Pa ne možeš, aj šolju zakopaj, bre. Mislim, ne, ono, ja kažem, niti sam policajac, niti sam tužilac, niti zastupam bilo koga sem sebe, kao čovek, kaže, meni to nenormalno. Mislim, nenormalno mi zvuči cijela priča. Gospodine Popoviću, šta je u glavi ubice u trenutku kad ubija? Vi ste sigurno razgovarali sa dosta njih. Kako oni opisuju taj trenutak i šta su ova dvojica mogla u tom trenutku da imaju u glavi? Marija, ja sam kao profesionalac i kod vas ovde u emisiji pričao još u nekim medijima. Ja sam taj metodološki princip, odnosno postupanje metodološko u ovakvim slučajima objasnio. Iz jednog od tih postupanja došlo se do te informacije ko su izvršioci. E sad, po izjavi ministra Gačića, oni su se kretali kolima brzinom od 20 km na sat. Naravno, ne očekuješ
da na toj visini da ti se pojavi prepreka na putu u vidu čoveka ili bilo koga i desilo se šta se desilo. Zbog čega su oni tako postupili? To je jako teško u ovom trenutku objasniti. Jer ima tu još masa, dosta stvari koje se moraju razjasniti, definisati i vezati ih za ove dve osobe da bi dobili jednu sliku na osnovu koje će se moći i izvršiti kvalifikacija ovoga krivičnog dela. Što gospodin Željko kaže, ja ne znam šta je u glavama tih ljudi bilo u tom momentu, ili tom brzinom oni nisu mogli najverovatnije dete da ubiju odmah na licu mesta, pa da kažeš da su se uspaničili u tom trenutku i eto, uradili su to što su uradili. Dete je još živo bilo. Oni su ga onako bacili u gepek i po njihovoj izjavi, ja kažem, policija nema tragove. Dete su ostavili na deponiji. Pa je jedan od njih narednog dana otišao i premestio telo deteta na drugo mesto. I tu je priča završena. Mi dalje više ništa, odnosno kolege koje rade tamo na terenu, ne znaju više ništa. Oni sad, što kažu, pipaju u mraku. Ali šta je trenutak koji razlikuje ubicu od običnog čoveka? Oni nisu ubice u formalno-pravnom smislu. Mislite da su još osumnjičeni? Ovo je iz nehata urađeno. Ovo je iz nehata urađeno. Ako je zadavljeno, da jeste ubice? Čekajte, Marija. Kada se telo pronaće, uradit će se sudsko-medicinska obdukcija i toksikologija, koje daju definitivni uzrok smrti. Tek posle obdukcije može se utvrditi koje su bile predmortalne povrede, a koje su bile postmortalne povrede. I šta je dovelo do smrti? Šta je uzrok smrti? Da li je udar automobila prouzrokovao smrt deteta ili tešku telesnu povredu ili laku telesnu povredu, pa je onda neko preduzeo neku drugu radnju da bi dete usmrtio. Sve se to na obdukciji može videti još kad se uradi toksikologija. Onda su ovde ljudi se vezivali za te kučiće, zigi, ne znam, ovo ono. Vidite, kad leš izbacite napolje, on sukcesivno menja morfološku strukturu, a sa promenom morfološke strukture menja se i miris tela. I kučići onda ne mogu da prepoznaju promenu tih mirisa zato što su dresirani da otkrivaju miris živih ljudi kada su, recimo, zatrpani negde u nekoj zgradi usled zemljotresa ili druge. Ili kad se radi potera, da. Ili potera za licima i tako dalje i tako dalje. Tako da to je sve nepouzdano još. Pričat ćemo posle o istrazi. Evo, to su ta dva čoveka, uslovno rečeno, koji su ubili... Ja ne znam da li oni imaju od ranije dosije u policiji. To ne znam. Da li su ranije osuđivani? Policija to nije objavila. Meštani ih uglavnom opisuju kao obične ljude. Voleli su da popiju, ali nisu pravili problem. To su ta lica. To sam htela da pokažem gledaocima. Ali davljenje važi za jedno od najintimnijih zločina, zato što se žrtva gleda u oči sve vreme dok umire na vrlo maloj razdaljini. I da je potrebna istrajnost. Znam... Koja je devijacija ličnosti koju u stanju da ubije dete davljenjem? Pa, davljenje je otprilike najviši nivo te neke, ajde kažemo, patologije za osobe koje učine ubistvo. Malo ispod toga je ovo hladno oružje, jer isto izaziva intimu. Najmanje je, naravno, vatreno oružje, ali ne bi se ja bavio, mislim, kako bi rekao, mi sad gledamo i te njihove slike, te, ajde da kažemo, njihovu fizionomiju lica i tako, nemam pojma. Mislim, ako su ovo uradili, ja stvarno se izvinjam što ponavljam ovo 86. Ako su ovo uradili, baš me briga. Znači, baš me briga i da li ga je mama tukla, tata ga vezivao, šta mu je radio, ne zanima me, znači ništa, ne zanima me da li je... Ne, ja ne pokušavam da ih opravdam, pokušavam da shvatim zašto je neko ubio dete. Pa to je to, znači, kako bih rekao, mi sad pokušavamo da objasnimo nešto neobjašnjivo, a pritom i cela ta priča je prilično neobjašnjiva. Druga stvar, znači, to...
Da li je to bilo davljenje, da li je bilo gušenje, to je sad isto pitanje, to je velika, mislim, velika je razlika. Znači, mislim, znači, gospodin, ovaj, kad ovaj neko ko ne bi smeo da udavi, on će radije da stavi jastuk, mislim, ne debo. Mislim, pričamo, razvlačimo sad ovaj, kako bi rekao... Bezčinjeni se, da, teško da, pričati. Jeste, ali najteži deo ove cele priče, bar za mene kao čoveka, kao pripadnika ovog naroda i... Najveći deo problema mi je ova žena koja je videla dete. Znači, videla dete minut dva pre toga. Dete istrčava na ulicu. Svi znaju u selu, znači nije to sad kako bi rekao New York, da ti ne znaš. Znači, znaju svi u selu da dete slabo govori, da ima probleme u psihosocijalnom razvoju i tako dalje. Sad pitanje je da li je imalo i ovo ono, sad da ne ulazi, ali znači znaš. I vidiš to dete, pored svoje kuće, tu si druže na 10 metara, ne razumem. Mislim, nažalost, razumem, ali ne mogu da shvatim. Znam da sad svi gledamo da se ne mešamo niko nikom u život i ovo, ono. Ima momenta kad treba se umešaš u život. Nije poenta mešanja u život, kako bi rekao Švajcarska, da me prijaviš da li sam bacio odvojeno limenke i ne znam šta, nego je ovo je poenta, da se uključiš kad je, mislim... Da, ali meni i dalje neshvatljivo kako je neko mogao da udavi... dete, odnosno bebe. Evo da vam kažem, ja sam... Što vas prekidam, kako vi, ko raspolaže s tim informacijama i na bazi čega su te informacije da je dete zadavljeno? Je li to pretpostavka ili... Tako je policija rekla. Nije to policija uopšte rekla, ja sam slušao Batu Gašića. Evo sad ću vam pročitam Cmolića izjavu. Onda je nađen lešak, oni znaju da je zadavljena. Koji su, to su oni priznali, samo sekund, sad ću vam pročitati izjavu, pustit ćemo ga malo posle. Jednom od njih je to rekao, da. Rekao je da su oni priznali da je suvozač zadavio dete. Sad ne mogu da nađem. Jedan ili obojica su to rekli? Jedan. Obojica, izvinjavam se. E, to je druga stvar onda. Samo sekund. Ali dobro, oni ovako krive jedni i drugi. Ajde da pustimo, ako imamo sada izjavu. Mislim da je to ta izjava gospodina Cmolića. On je to izjavio jutros na našoj televiziji, da ne tražimo ovde po računaru. Dobro, okej. Marija, nema problema. S takvim tipom ličnosti. Vi pričate o društvenim mrežama, o klikovima. To kod njih nema. Oni to ne koriste. To su ljudi iz siromašnih porodica. Ovaj jedan nema decu, živi sa majkom i bratom, spava s bratom u krevetu. Alkoholičari po ceo dan rade. Kod njih ne možete da vidite empatiju. Oni su išli sa posla, sa jednog svog zadatka, stali su u blizini kuće, po njihovim navodima da uriniraju, pošto tu nije toliko naseljeno, krenuli su i posle nekih 30, 40, 50 metara su navodno udarili malu danku, s tim da vozač to nije ni primetio, primetio je suvozač. Izlazi, uzima dete, ubacuje na zadnji deo automobila preko pumpe, radne pumpe za izvlačenje vode i nastavljaju. Mi po logovima i po GPS-u vidimo da njihovo kretanje nije normalno. Deonicu recimo od 50-60 metara koja se prelazi po nekim procenama za 20-29 sekundi, oni su prelazili 4-5 minuta sa određenim stajanjem. Jedina razlika u njihovim pričama je ko je udavio dete. Jer u njihovim pričama dete je bilo i dalje živo, probudilo se i onda je suvozač se okrenuo, stavio jednu ruku na grlo, drugu ruku na usta i udavio dete. Tu su oni počeli da prebacuju jedno na drugo ko je to uradio, odveli su na deponiju, bacili na taj jedan prilično nepristupačan deo deponije, zadržali se na deponije, jedan je čuvao stražu, drugi je bacio to dete i otišli su. Međutim, to je 26. deponija, ta deponija se pretraživala 30. On je već 27. došao, uzeo dete, odneo dete na drugu lokaciju. I tu kreću muke sa njim. Obojica do detalja opisuju delo. Taj suvozač je došao. Tako. Da, da. Obojica do detalja opisuju delo. Oni su razdvojeni, priče im se poklapaju. S tim da ne možemo
nikako da dopremo do njega, da nam on objasni gde je telo. Poslednja neka naša verzija je da jedino je da je nešto gnusno odradio s tim telom, pa sad malo je teže objasniti, sad već negde postaje svestan pritiska i javnosti, kako objasniti sad što, ako si nešto baš odradio sa telom, neću da sad pričam šta, ali da si neko grozoto odradio, pa je sad to malo teže. A s druge strane, to je takav profil ličnosti, ne postoji empatija, IQ je mnogo nizak, opet samo to podneblje je nama čudno, narečje, govor, vlasi su, imamo pomoć svih, svi sarađuju, ali jednostavno još uvijek ne možemo da nađemo telo devojčice. Da. Dakle, jedan od njih dvojice je ipak udavio devojčicu, tako je rekao načelnik UKP-a. Da, ja su obojica priznali. Jedan je samo rekao da je ovaj drugi to uradio. Da. Oni samo da. Je stvar jedan u tome da jedan drugi, drugi kaže da je prvi. Ali to obojica kaže, da. Ali da su uradili kao... A ja sam tražila na internetu, a možda će vam zvučati morbidno, da je za davljenje potrebno do nastupanja smrti najmanje minut, najviše dva minuta. Minut je strašno puno. Minut je strašno puno u životu, ne samo na televiziji. Evo da vidite koliko traje minut. Evo, uključila sam štopericu. Tek 6 sekundi je prošlo. I neko gleda to dete u oči i davi. I davi i dalje, i devojčica se bori za poslednji dah. I neko ima srca, odnosno nema srca da je davi. I još. Evo, pogledajte. Tek smo na pola minuta. Koliko traje minut? I još davi. Toliko traje minut. Još. Još traje. Toliko je neko dugo gledao dete u oči dok ga je ubijao. Zato vas pitam šta je u glavi s tim kod tih ljudi. Pa, evo, rekao je malo pre gospodin iz policije, to je otprilike ono što sam na početku ja pričao, prvi put kad sam pričao, rekao sam da mi deluju kao osobe niže inteligencije ili granične čak. Rekao sam da mi deluju sociokulturno zapuštenije. Rekao sam da to ne normalan, nego znači čovjek koji nije sociopata ili psihopata ne može da uradi bilo šta od ovoga svega, znači da ne, mislim da uzmeš dete koje je kao živo i da sad ti umjesto što će da ga vodiš u bolnicu, ti ga vodiš na deponiju. Hoću da kažem, taj deo je ili ozbiljna akutna psihoza nekakva, ne znam kako bi to objasnio, ili su ti ljudi bili bolesni i ranije. Ono šta je problem, problem je što koliko ja shvatam, svi ljudi hoće o njima da pričaju mimo kamera, niko neće da priča u kameru, svi znaju... Imaćemo i njihove roditelje, pustit ćemo to kasno. Pa to, svi znaju sve. Svi znaju sve i svi kažu, kako bih rekao, ništa specijalno. Znači, oni su zapravo tipični pripadnici tog tu kraja. Za sve ljude koji su oko njih. Znate šta je karakteristično za taj vlaški kraj u savremenoj kriminalistici? Imaju veliki broj incestuidnih brakova. Po dva, to je endemsko područje, jedino endemsko područje u Evropi sa sifilisom. I treće, imaju najmorbidnija ubistva u savremenoj kriminalistici. Odakle dolazi ta morbidnost u ubistvima? Kažem vam, to su endemska područja. Intenzivno vezano za magiju i tako dalje. To je sociološko-psihološki fenomen koji se mora, što kažu, sa naučne strane objasniti. Ne možemo mi to u tri rečenice sad da objasnimo. Što kaže Željko, tu ima i te magije vlaške po kome su oni poznati. Tako da jednostavno i to je takvo podneblje. Savremena kriminalistika je to objasnila na svetskom nivou. Te tri stvari za
taj vlaški kraj. Drugo, ta najmorbidnija ubistva se manifestuje totalnim odsustvom saradnje sa državnim organima u pogledu rasvetljavanja ubistva. A, na primjer, on čoveka s kojim nije u dobrim odnosima ili ga on percipirao kao osobu koja ga na neki način ugrožava, pozove ga na slavu, na primjer. Ovaj bude na slavi, opusti se čovek, popio, pojedu, znaš već kako ide to na slavama i krene kući. Druga ekipa ga sačeka negde i usmrte ga, a onda ga odnesu na prugu, stave, to je jedan od modusa njihovi bio da voz, cela kompozicija pređe preko njega i nema nikakvih tragova, nema ništa. A zašto ova dvojica neće da otkriju, kad ste već spomenuli? A to je u toj njihovoj tradiciji. I neće niko od meštana da sarađuje sa policijom u tom nekom smislu, pa čak i da znaju. Mislim da drugog dana, po premeštanju tela, da je taj morao imati nekog pomagača. E, to je što sve vreme pričamo. Ja sad ne kažem da je to mora da bude i da je to tačno. Jedna moja ovako pretpostavka kojom bi se u toku istrage rukovodio, pa bi pokušao tokom istrage činjenicama da je demantujem ili da je dokažem. Ili da je prihvatim i da u skladu sa tim dalje ovaj rad. A što bi morao da ima pomagača? A kako, ajde objasnite mi da odeš na deponiju peške, nosiš dete negde, treba da... U krugu od 300 metara. Negde da ga ostaviš, da li da ga zakopaš i tako dalje i tako dalje. Mislim da je imao nekog. Upravo zbog tog mentaliteta. To je savremena, to je pokojni profesor Žika Aleksić više puta držao predavanja na tu temu koja sam ja slušao. Znači, to su te tri karakteristike endemskog karaktera u savremenoj svetskoj kriminalistici. Ne to naši ljudi izučavali, pa da li mi i tako dalje, nego to je savremena kriminalistika navela kao primer kako jedna populacija funkcioniše. Onda drugo, to je kraj koji ima najveći broj nerešenih ubistava. I, nažalost, tu se policija mnogo nije ni mešala u te priče. Posebno u ruralnim područjima imaju najmorbidnija ubistva i dosta, kažem, imaju incestuidnih brakova. Zbog imanja, zbog, ne znam, nekih drugih stvari, njihovog verovanja u neke nadprirodne pojave i totalno odsustvo, kažem, saradnje i kooperacije, recimo kao u ovom slučaju sa policijom, tužilaštvom i tako dalje. A da li postoji mogućnost da ne žele da otkriju gde je telo zato što su ga eventualno oskrnavili, odnosno pokušali da ga raskomadaju? Vrlo moguće. Drugo, Marija, to dete provelo jedno izvesno vreme na, ajde da kažemo, dobar deo dana i celu noć pod uslovom da je tačno da su je ostavili na deponi. Pod uslovom. Ima mnogo glodara na deponi. Znate? Pacova, kučića, mačke, još koje kakve životinje i tako dalje. Tako da sve je moguće. Ali zato kažem je, jako je bitno naći telo male Danke da bi sudska medicina mogla to lepo da pregleda, toksikološki nalaz da se uradi i onda se stvarno sa sigurnošću može reći šta je prouzrokovalo smrt tog deteta. Da li je primaran bio udarac kolima, što mislim da nije, pod uslovom da je ovo tačno što Cmolić priča, da su se kretali brzinom od 20 km na sat, ili po ubacivanju deteta u gepek da je primenjen drugi oblik sile i da je to uzrok, u stvari, smrti. A vidjet će se koja je povreda post mortem i tako dalje. To se vidi. Na obdukciji se to lako vidi. Ali ovaj... Ovo što je Žarko rekao je, kako bi rekao, on pokušava da sa policijsko-zakonodavne strane da se ne izleće, a ja se evo već par dana izlećem i kako bi rekao, i za to me baš briga. Znači, ja bi zaista, eto, apelovo, molio, kumio, nemam pojma, da se ne isključuju NN lica... Upravo to. Znači, čak ne ni samo kao saučesnici, pomagači, prikrivači, ne znam nija šta, nego da se vidi to sve lepo, da se pritisne, ako je ikako moguće. Policija je u ovoj situaciji, eto to isto bi volio da kažem,
znači, pokazala ono švajcarsku efikasnost, znači, policajci su ove ljude imali, bukvalno, prvi dan su im imali oba automobila, drugi dan su imali ljude. Pametno je to što su ih pustili da se oni navuku, da se malo čuju i tako dalje. Tako da, ovaj, to je to. Nažalost, mi kao javnost smo, eto, većina nas je, nažalost, očekivala, nažalost je pretpostavljala tragičan ishod, a svi smo negde se nadali da to tako nije. Te u skladu s tim, onaj snimak koji smo gledali iz Beča, koji je, kako bi rekao, pa čim, ako sad iole racionalno bilo ko pogleda, on vidi na tom snimku da ta osoba i jedna i druga, njih nije briga što ih ovaj snima telefonom. Pritom on, znači, u jednom trenutku krivi telefon, pa onda zoomira. Pritom žena sa njim ima 4 puta očni kontakt, ona da je stvarno iole ikakve veze imala s bilo čim, pa skočila bi, mislim, gubira. Hoću da vam kažem, znači, mnogo smo toga hteli. Mnogo smo se nadali. Nažalost, ispalo je najgore. Mislim da će, bojim se, da ispadne još možda i gore. Eto. Imamo na vezi koleginicu Vesnu Jović. Vesna, dobar dan. Javljate nam se danas iz sela Brestovac, je li tako? Šta se tamo dešava? Tako je. Dobar dan, Marija. Pa evo, došli smo ovde zato što su pre možda nekih pola sata ovde bile ekipe forenzike MUP-a Srbije. Oni su i ovde na ovoj lokaciji uzimali neke uzorke, punili neke džakove cementom i proveravali. Pretpostavljam da je i tu postojala indicija da se možda negde u blizini nalazi telo male Danke Ilić. Inače, da kažem da policija intenzivno radi, operativno sprovodi istragu, od jutros ponovo na terenu, na različitim lokacijama su. Ljudi ne znaju više gde bi ih mogli da traže. Po treći put, možda i po četvrti, ne znam tačno, je pretražena jutros divlja deponija, dakle, na Starobanjskom putu, ovoga puta sa suprotne strane. Teška mehanizacija je izvedena nikad više kao ovog poslednjeg puta. Oni su krčili šumu, tresli čitavo ono zemljište i ništa nisu mogli da nađu. Mi nismo mogli da priđemo jer je put bio blokiran. Uputili smo se put sela Zlot u kome živi porodica jednog od osumnjičenih za ovo teško krivično delo, Dejana Dragićevića, ako mi se čini da je tako. Pokušali smo da razgovaramo sa roditeljima. Roditelji su u šoku, majka kaže da još uvek ne može da povere da je to uradio njen sin, da je on dobar sin, da je njena desna ruka. Takođe i otac je zatečen, kaže da je ono što čekaju zadnja reč istrage, ali da ne veruju da je njihov sin mogao tako nešto da učini malom detetu koji jedva ima 2 godine. Pri povratku iz Lota put je bio blokiran. Dakle, policijske patrole, Marice su bile na svakih 100 metara, nismo mogli da izađemo. Policija nas je uputila alternativnim putem do Bora. Dakle, na jednom od imanja takođe je postojala indicija da se možda nalazi telo male Danke. Oni su tu iskopavali, tražili, međutim, ni tu ništa nije nađeno. Ovo je strašna jedna tragedija. Strašna je tragedija za Borane, strašna za čitavu istočnu Srbiju, mislim da je najstrašnije za roditelje koji su u ovom momentu izgubili svoje dete, a da ne mogu da dođu do saznanja gde se nalazi njeno telo, da je na dostojan i dostojanstven način isprate. Vesna, šta meštani pričaju o ubicama? Jesu iznenađeni bili kada se otkrilo da su njihove komšije, njihovi sugrađani uradili ovako nešto? Jesu, u Zlotu su poprilično iznenađeni. Prosto ne mogu da veruju jer Dejana poznaju kao čoveka koji radi u komunalnom preduzeću, ali koji potiče iz jedne radničke porodice u kome i otac i brat, pored toga što imaju posao, oko poljoprivredom se i bave, oni se bave i keramičarskim zanatom. Ne mogu da veruju da se tako nešto dogodilo. Kažu da je voleo da popije, ali da nije moguće da je ovako nešto monstruozno učinio.
s tim što kažu da ako je tako, da njemu sleduje najveća moguća kazna. Jedna žena, prva komšinica, nju smo zatekli u suzama, ne može da veruje šta je učinio, ako je učinio. Kaže, pa neko kada udari i mačku na putu, on stane da vidi da li još mrda i da li je živa, a kamoli jedno malo dvogodišnje dete. Ljudi su potpuno u šoku, ljudi su zbunjeni, preplašeni, a i ogorčeni. Koliko smo god razgovarali sa njima na bilo kojoj lokaciji, da li u Boru, Banjskom polju ili ovde u Brestovcu, većina njih traži, ako je to istina, ako se utvrdi zaista da je to tako, da ne postoji kazna kojom bi oni bili osuđeni. Čak se svi zalažu za vraćanje smrtne kazne. Da. Inače, Borani i na trgu u Boru i u Banjskom polju pale sveće, ostavljaju cveće, igračke i na taj način izražavaju svoje žaljenje i tugu za malom Danku Milić. Da. U ovom slučaju niko ne može da ostane imun. Ja mislim da bi kamen zaplakao. Vesna, hvala, a hvala najlepše. Ako budete imali neke nove informacije do kraja emisije, javite nam se, uključit ćemo vas opet. Još samo da kažem, još ovo, Marija, ako mi dozvolite da, kako sam saznala prema nezvaničnim informacijama, saslušanje dvojice osumnjičenih za ovo kobno delo, za ovaj monstruozni čin, biće nešto posle 17 časova, u višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Tamo će njih saslušati tužilac u prisustvu advokata koji su dobili po službenoj dužnosti. Hvala puno, Vesna. Pominjali smo i ovo saslušanje. Mi smo nezvanično došli do informacija da jedan navodno hoće da se nagodi i da će odvesti policiju do tela. Je li to, uslovno rečeno, najlakši način da se otkrije telo? Da vam kažem, to bi bilo najbolje za istragu. I o tome sam ja, iskreno da vam kažem, pričao sa svojim prijateljima da ovaj koji nije direktno učestvovao u tom zločinu, da može lepo da dobije status i da objasni, ali pod uslovom da da određene dokaze. Ne može on samo da bude svedok saradnik u postupku, nego mora to svoj iskaz, da njegov iskaz mora da se podudari sa dokazima koji su nađeni na licu mesta. Jer onda tu ide reč na reč. Ovaj ovog tereti, ovaj kaže nije tačno, laže, on je to uredio. I tako to može u nedogled da ide. Mislim da to će moći tek da se uradi kada se pronađe telo ove male Danke i kada se vidi na koji način je dete ubijeno i da li je smrt nastupila kao posledica udara automobila ili primjenom naknadne sile posle saobraćajne nesreće. Za sada ne može niko ovde da jedino taj, ako pokaže mesto gde je telo nađeno, pa se telo pronađe, može dobiti eventualno status svedoka saradnika u postupku i da u dobroj meri bude amnestiran krivične odgovornosti i tako dalje. To je po zakonu onako kako ide. Ali bez pronalaženja tela Danke nema tog. Jedino da ukaže na tačno mesto I kad se završi obdukcija i daju se konkretni nalazi sa obdukcije, onda se može razgovarati na tu temu. A Željko, kako vama deluje to što oklevaju već koliko dva dana da ne otkriju gde je telo? Šta je psihološki motiv toga? Ako isključimo ovu varijantu koju je Žarko rekao da su to ljudi skloni nesaradnji sa policijom, prosto kao i u svim malim mestima, znači ljudi gledaju se drže ili u malim etničkim zajednicama ili recimo to je kao Kinezi recimo kod nas ili nebitno. Da, da su zatvorene zajednice. Jeste, zatvorene zajednice. Ako izuzmemo to kao stavku, onda možemo drugu stvar da kao probamo da objasnimo sa nekom, ajde da kažemo, amnezijom koja je posledica akutne psihoze, što bi ja opet isključio, jer on ili tog nekog ozbiljnog, ne znam, alkoholisanog stanja, ali taj što se vratio pa je prebacio, znači on se dobro sećao gde su je bacili,
pa je onda još i prebacio, pa kako bi rekao, tad baš nije bio ni lud ni pijan, tako da ovaj, kako bi vam rekao... Ni zaboravan. Ni zaboravan. I treća stvar bi bilo objašnjenje da ovaj, oni kalkulišu, odnosno taj neko od njih dvojca ili obojca, kalkulišu upravo sa tim da postanu svedoci saradnici, što bi onda... Traže garancije od reći. Jeste, ali izvini, Žarko, ali to bi nam pregazilo celu ovu priču kakvi su oni zapravo. Da. To su neinteligentni ljudi. Ali bit će služba prinuđena, odnosno tužilaštvo, koje je zaduženo za vođenje predkrivičnog postupka na taj oblik saradnje, ako se dođe u situaciju da ne mogu telo da pronaću. Da, ali njihova ideja, samo ja da objasnim ovo sa psihološke strane, znači sama ideja onda ne govori o psihopatiji, nego sociopatiji. Sociopate su inteligentni i vrlo svesni svojih dela. Dobro, ali evo, načelnik Smolić je rekao da su oni izrazito neinteligentni. Pretpostavljam da su oni radili test inteligencije. Te u skladu s tim, pa vidjet ćemo šta su im radili, šta će da im rade, te u skladu s tim, ja mislim da jedna stvar, nažalost, potire drugu. Ono što je ovdje meni bilo bitno, što je rekla vaša koleginica, to je da se svi kao zalažu za smrtnu kaznu i tako dalje. Ja do sad nisam sreo nikog u otvorenom razgovoru ko nije rekao da bi ovo moglo da se iskoristi kao presedan za promjenu zakona. Sad veliki deo javnosti to i očekuje, ali ja sam isto tog stava, znači postoje neke situacije, znači ima ona izreka, kaže bolje ono 100 krivih da pustiš nego jednog nedužnog da osudiš. Nekad ima potrebe i da se osudi taj nedužan, ali nažalost bojim se da mi nismo u situaciji, u anglosaksonskom pravu bi to moglo, napravio bi se presedan i onda doviđenja. U našem kontinentalnom bojim se malo teže, to ćemo da vidimo. Opet se vraćam na to, apsolutno me ne zanima njihovo stanje u kome su bili, ne zanima me njihovo poreklo, tradicija, ovo, ono, da li su mučeni nisu, da li su glupi nisu, kakvi god da su, ako su ovo uradili, moraju da odgovaraju. Ne da odgovaraju, ovo znači do 12 godina, znači gospodin Žarko i to je budalaština, mislim, to je budalaština. Ako se budu teretili za krivično delo, teško ugrožavanje bezbednosti saobraćaja sa smrtnom posledicom, oni ne mogu da dobiju više od 10-12 godina zatvora. To je ja kažem... A ovo je saučesnik 3 do 5. Ja pričam to šta bi bilo kad bi bilo. Ako se, kažem, pronađe Dankino telo, pa se sve ovo utvrdi o čemu smo već razgovarali, da se ovaj više... Jel teško je te reči više, majke mi iz usta, teško čoveku, evo... E, onda može da se ide na to neko teško ubistvo i što apsolutno se slažem sa gospodinom Željkom. Ovaj Željko impotentni parlament koji se gađa toalet papirima, koji na sve načine vrši obstrukciju države i državnog poretka, mislim na deo parlamenta, teško da može da se prizove u glavi i da napravi jedan presedan, kako Željko kaže, i da se ove dve bitange streljaju pod uslovo da im se stvarno u formalno-pravnom smislu dokaže direktno učešće u svemu tome. Nikakva saradnja, ni ništa i gotovo. Tako da teško to kod nas može pa da prođe. Pa znam, nažalost, da, nego da pripremimo javnost na to, zato što svi sad očekuju, da. Mi isto očekujemo, ali isto kao što smo ovdje očekivali najbolji ishod, bojim se da džaba očekujemo. Jel bi moglo uopšte retroaktivno da se primeni? Ne može retroaktivno, zakon nikako da se primeni. Drugo, mi smo pod velikim pritiskom evropske, da kažem, javnosti i svih ovih ljudi. Prvo, zbog Kosova, zbog Republike Srpske, zbog svega imamo strašan međunarodni pritisak na državu i još da im izađeš sa tom pričom da želiš da... Pa jeste, ali Amerika ima najnormalnije, Rusija ima, Kina ima, svi oni mogu. Ali oni mogu, to je to. A mi pošto apliciramo za ulazak u Evropsku uniju, nama je to, mi smo tu sputani, Marija, u tom. Jer će svi reći, pa ne rešava se problem u nekoj državi sa ovakvim stvarima, streljanjem ljudi, nego se... A ne nego u biblioteku ćemo da ih pošaljemo. Tako otprilike oni nas tretiraju. Pa Andres Breivik je, kako bi rekao, on živi bolje nego pola nas u Srbiji. 75 ljudi ubio čovek. Kaže, sad kad bi glasali ljudi u Norveškoj, on bi dobio glasove da bude poslanik u parlamentu Norveške. Kakvu popularnost
A pritom on... Samo da objasnimo ljudima, možda nisu shvatili kad kažemo da ne bi važilo retroaktivno, to znači da kada bi se sad uvela smrtna kazna, ova dvojica ne bi mogli da budu osuđeni. Marija, sada parlament u roku od 15 sati da izglasa smrtne kazne, ne, jer u momentu izvršenja dela oni nisu, nije postojao taj zakon. Da. Ali zbog neke budućnosti, zbog ribnikara, zbog Mladenovca, razumete? I kazna je svakako uvek prevencija. Znači, makar za one ljude koji jeste, za one ljude koji se razmišljaju o nečemu, i kamera je prevencija. Ovaj što ne razmišlja, on će da uradi sve jedno. Ali takvih što ne razmišlja je možda jedan, a ovih pet će možda da razmisle, pa možda neće da urade. Ali kažem, bojim se da pucamo u praznom, nažalost. Ali koliko ova dvojica zapravo nisu razmišljali? Jedan je bio povučen sve vreme istrage, krio se, drugi je navodno čak i učestvovao u potrazi za dvojicu. Navodno dokazano da je od prvog dana po naređenju direktora te njihove firme pridružio se ovim ljudima koji su kao volonteri učestvovali u traganju. Ali njemu je to taman dalo i uvid u istragu da vidi šta policija istražuje. Ali nije, opet pričamo kao da je on ne znam kako inteligentan. Ovo što želim da kažem, čak i da nije bila naredba. Znači, čovjek se uključuje, primjera radi, ne znam, ja kažem, klinci kad ukradu jedan drugom telefon, ono, taj najbolji drugar s njim kreće, taj što mu je uzeo telefon. On mu je najbolji, on će prvi da ga traži. Isto ko ovo, ne znam, kriminalci, pošalješ najveći buket cveća, znači taj si. Ili čitulja 20. A zašto je to tako? I da li je to tako? Aj ti prvo viže. To je uglavnom, da, uglavnom tako, ali opet kažem, to podrazumeva neku inteligenciju. Pa ja mislim da je to više nagon za opstankom nego inteligencija. Instinktivno da, ali instinktivno je to, ovo pričali smo malo pre ulaska u studiju, instinktivno je da čovjek pobegne sa mesta nesreće, ali je jednako tako instinktivno da ga savjest povuče da se vrati nazad. Uglavnom, ja sam pričao Željku pre emisije u okviru mog odeljenja za krvne i seksualne delikte, pored ta dva odseka, postoje odsek i za saobraćajne delikte. Treći taj odsek takozvani koji se bavio tom problematikom kada vozač u saobraćaju ubije pešaka pa pobegne s lica mesta. I onda ljudi rade na identifikaciji i vozila i vozača. U praksi se pokazalo da čovek kada ubije pešaka, da li je on bio na trotoaru, na ulici, na pešačkom, van pešačkog prelaza, nebitno, ljudi uglavnom pobegnu u trenutku, dožive jedan strašan šok, što bi rekao Željko, akutnu psihozu neku dožive. Međutim, kad dođe kući, obično šta rade, svi idu po tuš. To je nesvesna reakcija. I ubica, i manijaka, i tako. Jednostavno to je... Da se operu? Valjda. Njima se čini da se lakše. E onda on sedne, popije možda neku rakicu, popuši paklu cigara i kaže, e, odoh ja u policiju da se prijavim, ne mogu ja da živim s ovim. Kad su saobraćajke u pitanju, verujte. U roku 10 do 15 sati ili 24 sata dođe, oni ne znaju to po kojoj liniji, nego odu u područnu stanicu policije gde žive pa se prijave. I tu dođu sa kolima, evo i auto i sve i predaju se jednostavno ljudi. Da li je to zbog oportunih razloga, misleći da će da ostvare neki pogodan položaj za sebe u toku sudskog postupka, ili jednostavno ne mogu ljudi da žive, jer to nisu kriminalci. Znate, saobraćajka nema umišljaja. To je ubistvo iz nehata. Tako se tretira. E sad, ako si bio pijan, to ti je otežavajuća okolnost, jer si svesno sebe doveo u to stanje. To nije olakšavajuća okolnost. Ako si, ne znam, prošao kroz crveno svetlo, ako si gde je ograničenje po gradu 50 km, dozvoljeno je do 60 da se vozi, a ti si, recimo, baja bio pa si vozio 150 po gradu, to su otežavajuće sve okolnosti. Koje prave prostor da dobiješ maksimalnu kaznu zatvora za to krivično delo. Ja, dok sam radio, ja mislim da je maksimalna kazna za to bila za saobraćajku sa smrtnom posledicom 10 godina.
Da li se to umeđu vremenu podiglo na 12? Ima li ovakav slučaj da se saobraćajka postane surovo svirepo ubistvo? Verujte da ne. Ja sam najsuroviju saobraćajku video kod fontane van pešačkog prelaza. Čovek je naleteo kolima i ubio baku koja je u naručju nosila dete tako nešto godinu, dve dana isto. Pokosio ih i dete i nju ubio. I pobegao je sa lica mesta. Ali on je pobegao zato što je bio pijan. Je li se posle sam prijavio ili... Prijavio se sam. Sam se prijavio. Čovek nikad ništa u dosijevu nije imao. Ništa. Običan, ono što kažu, normalan građanin. Nikakve veze sa nekim kriminalom ili nekim sileđijskim ponašanjem. Tuče nije imao, recimo. Ništa. Ništa evidentirano nije imao u našim evidencijama. Jednostavno popio je tu veče. Negde sedeo sa drugarima u kafiću. Žena je van pešačkog prelaza nosila u naručju dete od sina njenog. I baku i unuka tražili ih na 3-4 strane dok su ih sakupili. E, ali on je došao i predao se. To je to. Ali zanimljivi su mi ovi rituali što ste pominjali pre predaje i ovo tuširanje. Kako funkcioniše ta griža savesti? Ova dvojica to nisu pokazali, oni su bacili telo na deponiju i onda otišli, toliko se poklapa s ovim što gospodin Popović priča, otišli su... Otišli da kupe varikin. Da, i onda su otišli posle svega da popiju... Sonu, kiselinu i varikinu. To je pronađeno tragovi tih hemijskih supstanci. Ali u tom kraju postoji jedna ta prodavnica, mislim. Jedna ta prodavnica, vlasnica te prodavnice. Pa to je, Željko, neće da sarađuje. Ne, neće da sarađuje. Možemo mi ovde do ujutru, Željko, da pričamo. Neće. To je jednostavno taj kraj takav i gotovo. Neće. Evo, i Cumolić je to isto rekao. Ne mogu da shvatim zašto neće da kažu gde je dete. Eto, priznali su sve i ispričali celu priču, Željko, ali gde je dete? Katanac. Da, ali palo mi na pamet kad sam videla to za solnu kiselinu, da su time čistili auto, da su je možda daleko bilo upotrebili i za telo, za leš, jer jedan od njih je navodno rekao, kako? Mislim, za glupo je bolje gospodin da kaže, ali ne bi mogla ni solna kiselina, ni varikina, ništa. Ne može da... Morao bi kreć, mislim, ili nešto. Da vam kažem. Sada pretražuju džakove cementa. Sve oni, da vam kažem, to je onda samo još veća morbidnost ako su to radili. Onda to ludilo onda ide do beskraja. Tu više nema racionalnog objašnjenja. Ozbiljno vam ovo kažem. Znači, ako se bude išlo dotle da sipali kiseline, sve je moguće, ja kažem, ljudi, sve je moguće. Ali to čini samo još veće monstrum. Možda je on ju iskomado, što kažu, na 15 delova, to je malo dete od 80 cm, a to su morbidni likovi. Čim je mogo ovo što kaže gospodin Smolić, da je jednom rukom uhvatio za vrata, drugom stavio na usta i to je trajalo minut, razumete... Onda su oni sposobni za sve da bi prikrili to. Pa i više od minut, pa mi smo nalazili smo bebe, kako bi rekao, ispod ruševina posle tri dana, beba živa. Hoću da vam kada, nije to baš... Jedino, deca, kod njih tu termostabilnost, Željko, ti to bolje znaš, hipotalamus reguliše. I on je kod dece vrlo osetljiv. Zato se deca češće prehlade u parkiću kad se igraju negde, nego mi stari. E, sad ona jadna gde, mislim... Pa razumim, razumim. Grozno je. Grozno je. Teško pričati o tome, verujte. Mnogo je lakše da je čovek na terenu tamo pa da radi. Razumete nešto? Jeste, nego da zamišljamo sa šta bi bilo kad bi bilo. Nego sedimo ovde i, znate, nemojte pogrešno da me shvatite, jako je to teško pričati i onda nekad nešto može čovek da kaže, pogrešno se protumači. Ja sam prvi dan kad sam pričao o tome izneo samo metodološki pristup u postupcima policije u ovim slučajima. Znači, pet pravaca na kojima je trebalo raditi i jedan pravac ispostavio kao dobar. To je ta takozvana operativna obrada lica mesta, gde su našli ženu koja je videla taj beli auto i čoveka kako izlazi iz belog auta. Znači, to je radiš i razgovaraš sa ljudima čije kuće, ako su vlasnici prodavnica, kafane, kafića, ako su tu šetali kuće, ne znam,
koje su mogli u kritičnom vremenu da vide lice mesta, da li su nešto videli, čuli i tako dalje i tako dalje. Mada to nije urbano mesto, to nije velika fluktuacija ni ljudi, ni automobila. Znate? Ali pričamo o gomili sticaja nesrećnih okolnosti. Da. Ili o gomili nekih, ajde kažemo, stvari koje su mogle biti planirane. Znači, vi imate ženu koja dolazi u kuću posle 8 godina. Da. Jedno dete malo, drugo dete malo, ti trudna. Ovo hoće vodu, prva je priča bila dala sam, okrenula sam, posle je bila ulazim u kuću, otključavaš, šta otključavaš? Da bi pustio vodu u kući na selu, ti imaš s polja onaj ventil. Kao ventil i to, pa treba i to da otvoriš, da digneš nešto. Šaht. Šaht, ovo on. Mislim, ima tu, nemam pojma. Moraju se sve te, koliko deluje to banalno, mi ovako kad pričamo, ali sve činjenice su, ti činjenicu po činjenicu, da bi odbacio činjenicu, moraš da utvrdiš da li je ona za odbacivanje ili nije. Mm. Ne možeš kažeš, ej, nije to. Mm. Nema to, nije to, nego to moraš da dokažeš da nije to. Pa da staviš u stranu. Zato sam ja rekao, prvi pravac je bio da se obrade roditelji dobro. Ne implicirajući pri tome da su oni direktni izvršioci. Naravno. Ali trebaju se obraditi kriminalistički. Njihovi telefoni, laptopovi, sve što imaju, kontakti, bliža, dalja, porodica, prijatelji. Da li me razume? To je procedura, to nalaže metodologija rasvetljavanja ovakvih krivičnih dela. Metodologija to. Imate nauku koja se zove kriminalistička metodika. Ozbiljna nauka jedna. To je udžbenik koji ima 2000 strana kad trebaš da ga polažeš na fakultetu. Ni malo naivna priča. Tu je i prirodne, i društvene nauke, i antropološke, i sve to strpano na jedno mesto. Nisu to budale pisale. Željkove kolege, psiholozi, sociolozi, sve. Da. To je ozbiljna jedna priča. I ta nauka nalaže ova, između ostalog, postupanja u ovakvim slučajima. Ne priča to Žarko Popović ili Željko Mačešić, nego to nauka zahteva. Eto, pa da budemo ovako... Pa jeste, ali i ono, isto pre ulaska u studiju smo isto nešto pričali vezano za tužioce i to, znači, u većini, znači, slučajeva u drugim državama i to, taj tužilac bi bio tu na licu mesta... Onda mora da rukovodi bio... akciju. Jeste, državni tužilac, Marija. Ne policija. Da. Državni tužilac mora da bude ovde i da kaže štab. Jedna ekipa, to. Meni treba to za podizanje optužnice. I kraj priče. Ne, on sedi u kancelariji. Ne, da posle kaže, fali ovo, fali ono, nije ovo. I kaže nekom, evo ovom kolegi Cmoliću, e, Cmoliću, radite vi, znate šta treba da radite i javite šta ima novo. Ali pomenuli ste taj sticaj nesrećnih okolnosti. Meni je tu još jedan detalj ostao u... Ružno mi se zaglavio u sećanju. Ova informacija, to je, ja mislim, i Bata Gašić, ministar Gašić izneo na konferenciji za štampu, da su oni neposredno, pošto su oborili devojčicu i ubili je, stavili je u gepek, da su naletili na njenog oca koji je tražio i da ih je on pitao da li su... Jer on je pozvan u međuvremenu od strane majke i tako da. Pa da. To je ministar saopštio... Kao činjenicu sa lica mesta. Da su se susreli, ono što kažu, u saobraćaju i da je pitao, jeste videli možda jednu to dete da se kreće tu, da ne, ono, kao i prošlo. Je li to mod samoodbrane ili nedostatak empatije? Ja, teško. To je, evo, činjenica po GPS-u koji je ugrađen u tom autu, isto podatak koji je izneo ministar Gašić, da su se oni samo 30 sekundi zadržali na toj deponiji. 30 sekundi da baciš. Pa o tome pričamo, minut i po je njima trebalo da se dogovore šta će. Da je zadave, mislim ako su je zadave, da je bace na deponiju, minut i po. Sve to mora da se dokaže. Pa znam, nego kažem, ako je ovako, ja kao laik, kako bih rekao, kažem... Ajde da vidimo deo... Jer to su dva čoveka. Aha. Da je on, na primjer, jedan sam, da je to pa radi sam. Sam sa sobom dogovori, slažem pa kaže, se. Eto, uradi to u trenutku ovaj, ad hoc. Neko bi rekao, pa se možda nećemo, pokaje, ajmo, posle evo. I ode i prijavi se. Da kaže, ja sam to uradio, ljudi, evo, streljajte me, ne znam. Da skine taj teret sa sebe. A pazite, njih dvojica.
To je malo i ovo posle premeštanje tela sa jednog mesta na drugi i sad zakucavanje, nema više priče. E, to je ono što pravi veliki problem. I što će biti problem na sudu ako se telo male Danke... Biće prostora za određene manipulacije u toku sudskog postupka. Tukli me, pretili mi... Iznuđivali iskaz, nema tela, nismo mi to uradili, to je nama podmetnuto u kola. I onda, znate, kad krene ta trijada, i onda dosta ljudi iz javnosti nesvesno prikloni se tom narativu Marija. Kao što je bio slučaj sa Marjanovićem. Setite se samo toga i to je to. Zaboravi se na tugu, na žalost. Pa Đilas je napravio političku partiju na 9 ubijene dece u Ribnikaru. Šta dalje da pričaš? A Marinika Tepić kaže roditelji nemaju monopol na tugo. I šta dalje pričati onda? Da. I očekivati u nekoj perspektivi. Ja sad to ne pričam sa ideološke tačke gledišta, nego pričam šta sve u ljudskoj psihi u datom trenutku se dešava. I to jeste, to smo nešto onomad pominjali, kako bi rekao, ovo nas je sve ujedinilo, ne samo nas, nego generalno i u regionu i vamo tamo, ajde nekako... Hrvati se nudili, davali svoje snage da dođu kod nas da nam pomogu. Slovenci, čuda, ovo ono. A mislim, ne pričam o ovom delu što kao CNN došao. CNN nije došao da nas hvali, nego... Daleko toga. Ali suština priče je u svakoj nekoj situaciji gde se nekako oko nečeg objedinimo, vrlo brzo dođemo do toga da se nekako izdelimo. Ajde da pogledamo deo konferencije za štampu ministra Gašića. Šta je on rekao, kako je izgledao taj tih minut i po, što kaže Željko, koliko je trajalo sve to. I onda se vraćamo na razgovor da vidimo, ovo je jako zanimljivo što ste pomenuli, da postoji mogućnost da se oni zapravo izvuku ako se ne nađe telo. Ne kažem ja da se izvuku. Ne, to sam ja uprostila. Ali će biti velikih problema u toku sudskog postupka. Zahteva za veštačenja, za ovo, za ono, za psihijatrijska njihova veštačenja. To će biti, vidjet ćete. Ali ono što je suština, ja se izvinjam, bukvalno sekund. Znači, ono što je suština priče, ja se nadam da, kako bi rekao, i u tom slučaju Gospod i zatvor će da reše problem. Mislim, zatvorenici. Željko, verujte, blokovi danas postoje u našim kazneno-popravnim zavodima gde se takvi tipovi drže. Pedofili, seksualni manijaci. A nemaju, nisu u generalnoj populaciji. Ne. Oni su izolovani i na svojim blokovima ovako imaju telefonske aparate, iznad kojih stoji ovolika, što bi rekao naš narod. Ja bih stavio u generalnu populaciju. Ovolika artija stoji na kojoj piše ukoliko ste zlostavljani broj telefona da javite. To su sve neke nevladine strane organizacije. I on žetončić i kaže mene tuku ovde, maltretiraju. Eto, njih 10 onih žena iz koje kakvih organizacija i krene prozivka. Oni su na osnovu toga u stvari privilegovani, zaštićeni u zatvoru. Zaštiti, manijaci su izolovani. Zato što njima najveća kazna bila dolazak u zatvoru u generalnu populaciju. To je bilo to. Samo uveče otključaju ćeliju. Doviđenja. Sklone se, uđe 10 njih onih mangalija. Pa Berberin je tako rešen. Igraju se celu noć sa njim. Bolje mu je da je mrtav nego tako nešto da doživi. Da. Ajde da vidimo prilog. Znam, eto, dužno. Nisam znao. Veruj. Mi smo ovu dvojicu osumnjičenih doveli i prvi dan, to jest drugi dan. Drugi dan i poligrafski izvršili ispitivanje. Izvršilac, to jest vozač automobila je tog dana imao zakasnelu reakciju na poligrafsko ispitivanje. Znači, imao je reakciju, ali je bila zakasnela. A suvozač je imao reakciju na poligrafsko ispitivanje. Istog dana su oduzeta sva 3 automobila. Znači, njihova 2 privata automobila i službeni automobil iz kojeg su naši forenzičari uzeli sve ono što im je bilo potrebno da bi mogli da urade ispitivanje. Od tablica, sabranika, iznutra, sa mašina, svi koji su imali, morate da shvatite da taj automobil bio pun alata, rezervnih delova i tako dalje. Njih dvojica u ovom trenutku su nas odveli na mesto do deponije da nam pokažu gde su izbacili telo. Ali mi imamo saznanja da se jedan od njih dvojice vratio u
u jednom vremenskom intervalu 28. i to sad želimo da ustanovimo, i da je prebacio telo na drugu lokaciju. Ne možemo da im verujemo zato što jedan na drugog prebacuju krivicu. Zato pustimo našim inspektorima da, i naravno tužilaštvo, da dođu do tačne slike šta se to dogodilo. Ali naravno nećemo da prepustimo sve što čujemo. Mi smo na toj lokaciji deponije već dva puta bili. I ovo nam kazuje zašto dete, naši vatrogasci, spasioci i naši pripadnici nisu naši, da je verovatno u tom vremenskom intervalu prebačeno na drugu lokaciju. Pričali smo pre nego što smo pustili deo konferencije sa Bratislavom Gašićem, koji je objašnjavao kako se sve ovo desilo. Pričali smo zašto je važno da se telo pronađe. Ako se telo ne pronađe, šta može da se desi, odnosno zašto oni najviše mogu da budu terećeni? Jer ovih dana sam i juče i danas različita mišljenja sam slušala. Neki kažu onim uličarskim rečnikom nema tela, nema dela, da oni ne mogu da budu optuženi uopšte za ubistvo. Drugi kažu da mogu. Šta je istina? Na osnovu prikupljenih dokaza koji se mogu vezati za njih dvojicu, a to je pre svega krv pronađena u kolima, ja ne znam, ja mislim da policija još ima neke dokaze koje možda proverava i neće još u javnost da izađe, jer oni posle isteka 48 sati na policijskom zadržavanju, oni se privode tužiocu i daju zvaničnu izjavu pred tužilaštvo. Da, napominam. Sa svojim braniocima. To bi trebalo sada oko pet. Jeste. Kako će oni Marija izjavu dati? Možda će sudija, branioci njima da kažu branite se ćutanjem. I da kaže advokat... Ili promeni iskaz. Ili promeni iskaz. Ili da prilagode kako njima odgovara u datom trenutku iz procesnih razloga. Naravno. Oni su došli da brane njih dvojicu. I nema tu mi šta da sad zameramo, ne zameramo i tako da. Da su oni dobili po službenoj dužnosti. Službenoj dužnosti sad, Marija. Niko nije hteo da ih brane. Ma, nažalost, ja sam rekao i juče, mislim, izvinjavam se, ali neki advokat će da branite Marija. Braniće ih sigurno. Mislim, braniće. Jer ovo je izazov za svakog ozbiljnog advokata. Braniće. Znate, nemojte da se čudimo, mislim, porodica Filota se proslavila na takvim stvarima. Da. Na najvećim ubistvima u staroj, u vreme smrtne kazne. Jeste. Guberina. Oni su i ukinuli. Pokojni. Guberina Veljko, jeste, da. Fila Filota je ukinuo smrtnu kaznu, tu nema priče. U redu, okej. On sa svog aspekta posmatra stvari i prošla je ta priča. Nego vam to kažem. Ali sad, u konkretnom slučaju, kako će tužilac kvalifikaciju doneti da bi, može on sad donese teško ubistvo, na primjer, da bi imao pokriće za držanje u pritvoru do pronalaska tela. Pa kad se telo pronađe, kad se uradi obdukcija, kad se dobiju zvanični, jer obdukcioni nalaz direktno ide tužiocu na sto, ne policiji, nego tužiocu. On na osnovu toga može doneti ili da promeni kvalifikaciju, ili da promeni kvalifikaciju, ili da je potvrdi. Eto, sve od toga će Marija zavisiti. A sad da bi održao pritvor, mada branioci ako dođu, se uključe posle, da kažem, ozbiljni neki branioci u tu priču, može tu da bude i promene kvalifikacije i tako dalje i tako dalje. Sve zavisi, ja kažem, mnogo će ovaj proces i postupak zavisiti od toga da li će se telo pronaći ili ne. To je moje mišljenje. Ne kažem sad da je to tačno, ali to je neko moje mišljenje gledano sa pravne tačke. Znači, isključivo sa pravne tačke. A ja sad sa laičke... A mi moramo u okviru pravnog poretka našeg da vodimo taj postupak. Jel onda bi sve bi ostalo bila... Sa laičke strane, ja da vas pitam, mi smo svi gledali po ovim američkim krimi filmovima da postoje specijalni psi koji su obučeni za pronalaženje leša, koji reaguju samo na miris leša. Mi nemamo ništa, Marija, od toga. Mi moramo da shvatimo da prvo nemamo obučene tužioce za rad na ovakvim slučajima. Nemamo. A imamo li ove pse? Pa, psi, da vam kažem, psi uglavnom mogu naći po nekom... Oni reaguju na određene mirise. Ja vam kažem, na morfološke promjene leša pas nije izdresiran. Ne možeš dresirati psa na mrtvom čoveku negde koji 5-6 dana leži negde i tako dalje. Razumete, iz prostih razloga.
Oni su dobri da drogu pronađu, oružje, živog čoveka ako je negde i tako dalje. Za leševe ja u praksi ne mogu da kažem negde da smo nagazili nešto tako slično koristeći službene pse. Za drogu su dobri, mogu da provale. Evo vidite, mi smo imali recimo jedan primjer gdje su službeni psi, pohapsili smo neke ljude i sumnjali smo da su u kolima imaju negdje štek gdje nose veću količinu droge. I pušten je pas u automobil, kako se zove, Labrador, ja mislim, i on je naskočio na suvozačevo mesto, na onu tablu. I počeo je da grebe, da laje i tako dalje. Naši tehničari su došli i otvorili taj poklopac. U stvari, to je bio onaj prah od airbaga. Eto. Da. Razumete, Marija? To je to. Pa ovi kad su ubili Ivana Stambolića na Fruškoj gori, oni su ga krečom prvo dobro zatrpali, pa onda zemlju. Da, onda miris ne mogu. Nema mirisa, ne mogu životinje da osete, da se okupljaju tu i što bi skrenilo eventualno neku pažnju i tako dalje. Da. Idemo na najnovije vesti. Posle nastavljamo da pričamo o istrazi. Zanima me i ovo šta vi mislite da policija još ima što nam nije rekla. Da li su imali i saučesnike kao što vi mislite? Pretpostavljate, naravno. Eto, ja bih to stavio kao jednu operativnu pretpostavku. A Željko i ja ne znamo da li policija još raspolaže sa nekim tamo informacijama koje iz opravdanih razloga neće da iznosi u javnost. Zbog tajnosti u operativnom postupanju. To je jedno načelo koje se zove tajnost u operativnom postupanju. Eto. Što je policiji dozvoljeno. Pa dobro i potrebno je. Da nije bilo toga, ne bi se ovi izgledali na telefon. Naravno. To je to. Tako su i bili sigurni na kraju da su to oni. Idemo gore na galeriju kod koleginice Dejane. Hvala koleginici Dejani. Evo nas nazad. Pričali smo šta može da se desi ukoliko se telo ne pronađe i sad bih voljela da se vratimo malo na samu istragu. Imamo i novog gosta. Ivan Simić, advokat, je sa nama. Dobar dan, hvala vam što ste došli. Dobar dan, malo ste kasnili, ali opraštamo. Nisam kasnio, rekli ste u pet. Dobro, onda sam ja malo pobenarila. Izvinjavam se. Ali neka bude da sam kasnio. Da, hvala vam. U svakom slučaju, Žarko, vi ste pomenuli da je policija njih imala praktično drugog dana, da je to bio jedan od pravaca istrage. To je, kao što sam rekao, Marija, iz operativne obrade lica mesta. Znači, to je metodološki pristup policije kod tih dešavanja na otvorenom prostoru. Oni su verovatno dobili podatak u automobilu, proverili ko je šta je, ali su ih pustili da vide njihovo možda kretanje, telefonsku komunikaciju. Ali na osnovu čega? Jer pošto nije bilo tragova kočenja, niko normalno ne bi mogao da pretpostavi da je došlo do saobraćajke. Ne, nije bilo ništa razbijeno. Niko nije, Marija, ni pretpostavio da je došlo do saobraćajke. Nego jednostavno da nisu možda dete sa ulice ubacili živo i zdravo ono u kola radi nekih nepočinstava o kojima smo ovde ranije pričali, da je u pitanju prodaja deteta radi usvojenja, određenih pedofilnih aktivnosti, seksualnih izopačenosti i korišćenja dece za transplantacione organe, što je u svetu nešto je, postoji organizovana mreža tih ljudi. Recimo, nigerijska mafija je najjača na svetu što se toga tiče. Povade na stručan način u određenim mestima sve organe za transplantaciju i onda decu bace u krokodilska jezera, gde se gubi svaki trag. Koliko je potrebno policiji da nađe kad forenzički obrađuju kola? Ja znam samo to iz filmova, ne znam da li je realno. Koliko je potrebno da ustanove da li je tu bilo krvi ili ne? Znate kako, ako su oni čistili sa sonom, kiselinom i varikinom, može da se nađu tragovi. Automobil se stavi u jednu tamnu komoru, naprska se dobro luminolom, koji i još nekim hemijskim supstancama koje su, ima i moderni hemijski supstanci, koje izazovu određenu reakciju na svim onim mestima gdje je bila krv. Pa se onda ti tragovi izuzmu također specijalnim hemijskim, uglavnom to stručnjaci sa biološkog fakulteta dođu i to
te tragove izoluju, na pravila način ih spakuju i šalju se na utvrđivanje DNK profila. A DNK profil mora da se uporedi sa nečim. To je obično krv od roditelja, od najbližih onih krvnih srodnika. I koliko traju te analize? Policija je kad znala da je ovo krv? Još nije urađen DNK profil, još nije urađen. I pitanje je možda ukoliko su te supstance hemijske koje su ova dvojica ljudi koristili, ili bolje reći ne, ljudi uništili tu supstancu krvnu, sve zavisi da li će moći kvalitetan DNK profil da se nađe, odnosno da se to zvanično kaže na sudu da to je krv od Danke Ilić. Razumete? Pa da ih onda vežete za to dete ova dva čoveka. E sad, ako se to ne utvrdi, onda morat će nešto drugo da se... Ja zato kažem, najbolja varijanta bi bila da se pronađe dete. To bi bilo dobro. Evo, tu je advokat, čovek to bolje zna. Sad sam htela gospodina Simića da pitam, ako se ne pronađe telo i ako sve što budemo imali od dokaza, evo ovo o čemu smo sada pričali, da li je osuđujuća presuda garantovana ili oni mogu nekako da se izvuku? Nikada osuđujuća presuda nije garantovana, apsolutno. I ono što bih ja imao potrebu da kažem, to je da ne bih voleo da opet, to sam i juče rekao kada sam bio kod vaših kolega, da pravimo bilo kakvu histeriju od bilo čega. Gospodin Žarko je objasnio šta su policijsko-taktičke metode. To je nešto što ja ni na koji način ne osporavam, to se tako radi. Se primenjuje. Tako je, tako je. I to je deo, da tako kažem, predistražnog postupka. Znači, policija radi svoj posao. Sa tužioc, po nalogu tužilaštva. To vi znate, kolega. Pa i vi. Tužilac, ne, ja kažem, tužilac daje nalog policiji da primeni određene operativno-taktičke mere i radnje u konkretnom slučaju. I oni obaveštavaju tužioca o rezultatima svega toga. Tako je. Tako je. Znači, predistražni postupak traje, prikupljaju se, da tako kažem, dokazi, uviđaj, sve ovo što je Žarko govorio. Ako se najbolje bi bilo, najbolje bi bilo da se pronađe telo stradale devojčice, s tim što bih ja voleo da danas ipak vodimo malo razgovor, a vidim da smo ga i počeli u malo ozbiljnijem tonu, da ne pravimo sad od svega ovoga dramu. Svima nam je, svi smo uznemireni i pogođeni ovime što se desilo, ali ako ćemo sad svi ovdje da se presamićujemo, onda naš razgovor nema smisla. Ne presamićujemo se, pričamo normalno. Ne kažem ja za vas, ja govorim iz nekih svojih prethodnih iskustava, ne govorim za vas, apsolutno. Mi ovdje besnimo, ne presamićujemo se. Pa ne možemo ni da besnimo. Ne možemo ni da besnimo. Ne znam da li će Žarko se složiti sa mnom. Jačanje pravnog poretka ne može ni na koji način da ima bilo kakav prefiks navijanja, emocija i tako dalje. Dobro, ajde da se vratimo na moje pitanje. Ako dozvolite, jačanje pravnog poretka. Da, najbolje bi bilo da se pronađe telo. A ako se ne pronađe? I to u što kraćem vremenskom intervalu, da bi mogla da se sprovede obdukcija, da bi moglo da se eventualno utvrdi moment, a pre svega i način na koji je došlo do smrtne posledice. I uzrok smrti. Tako je. I uzrok. Da li je uzrok, tako je. Da li je nesretna devojčica stradala usred kontakta sa vozilom i onda govorimo o jednoj vrsti krivičnog dela, ili je do smrti došlo nekom nakon, tako je. E, i to drastično menja situaciju. Ima morbidno pitanje. Nemam drugi način da ga postavim. Pa ako smo pristali da učestvujemo u ovom razgovoru, nema morbidnih pitanja. Izvolite. I to je tačno. Bar je vaš posao takav. Koliko još dana policija ima da nađe telo? Za koliko dana se na telu gube forenzički dokazi posle kojeg više ne može da se ustanovi šta se desilo? To je pre pitanje za Žarka, nego za mene, kada oni donose procene da prestanu da tragaju, kada smatraju da je bespredmetno dalje tragati. A što se tiče kvaliteta dokaza, o tome stvarno ne možemo da licitiramo. I skelet može da se stavi na obdukciju. Znate, kolega je apsolutno u pravu kad kaže da je najbolje što brže pronaći radi kvalitetne obdukcije, što kažu dok ima materijala da se radi obdukcija.
A sve što je, što morfološke promjene budu jače, odnosno truležne promjene što budu jače na telu, generalno govorim, nezavisno od ovog, od ove male devojčice, onda će obdukcija biti teža ako su truležne promjene veće i ne mogu se naći one stvari koje bi mogle možda da recimo najlakše recimo davljenje je najlakše utvrditi kad vidiš da je slomljena podjezična kost. Tu nema, Željko to isto zna. Kad se slomi podjezična kost, to je dokaz 99% da je lice zadavljeno. Razumete? I to može da se ustanovi i na skeletu. Ono ostaje trajno, to je kost. Da, to je kost. Podjezična, takozvana kost, koja ukazuje da je upotrebljena jaka fizička sila u tom delu podbratka i da je smrt nastupila zbog toga. Mi smo imali, samo da navedem kao ilustrativni primjer, u Mladenovcu, jedno selo na teritoriji opštine Mladenovac, čovjek umro u kući i ono, znate, na selu stavili ga u kovčeg i sad dolaze na ona bdenja uveče. Sede ljudi, ono, čiča, mrta, vamo, tamo, i jedan bio pametan i video neke promjene na licu i obavesti policiju. Nas, mladenovačka policija, mi došli na obdukciju, iz kovčega izvodili čiču na obdukciju i utvrđeno da je udavljen čovjek, jer mu je pukla podjezična kost, a ono, to su one fore ubistvo iz koristoljublja. Nastupanje smrti neke osobe, je li tako, kolega, stiče se nepokretnost u vlasništvu. Kuća, imanje i tako dalje i tako dalje. Eto, to je to. I tako smo rešili to ubistvo. Ali da li ova dvojica, Željko, šta vi mislite, da li oni znaju da vreme, uslovno rečeno, radi za njih i da zato možda, ili možda nisu toliko inteligentni i da zato klebaju između ostalog da kažu gde je telo, jer evo znamo da su pokušali da sakriju telo i da sakriju tragove. Toliko su znali da varikinom i solnom kiselinom čiste auto. To znamo koliko i sve ovo drugo. Zato kažem, opet je to i crno i belo. Znači, ukoliko očekuju da će nešto da se promeni, upravo Žarko je rekao, znači, ako je zaista zadavljena, to posle 3000, 4000 godina izvade faraona, pa ne Discovery ugledate šta ga je ubilo. Mislim, kako bih vam rekao, posle nekoliko meseci u vodi raspadanja, ovaj nesretnih dečko, čiji je otac govorio, jeste... Pa mislim, da ne bi čačko, ali suštinski, znači, sve je nađeno na njemu. U njega je toksikologija rešila stvar. Iako je morfološki on bio, mislim... Očuvan je bio zato što je voda hladna bila. Pa jeste, ali je... Hladna bila, pukla mu je žučna kesa usled hipotermičkog šoka i onda je on isplivo na površinu. Sada je prilično toplo vreme. Da. Pa da, i tamo ima životinja, ovo što je rekao Žarko i tako, ne daj Bože, sad mislim, kako bi rekao, da pričamo tu priču, ali suštinski, nek se nađe išta... Dobro će biti za obdukciju. Bolje nego ništa. I toksikologa. Ali opet, i da ne uzijemo zdravo za gotovo, juče se pojavila informacija da su oni priznali, pronela se vez, ja sam komentarisao pola sata za jedan vaš medij o tome, da li može da se govori o krivičnom delu ubistva, odnosno teškog ubistva. Pronela se vest da su oni priznali izazivanje saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom, takozvano teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. A ne i davljenje. Ma to je opet... Ja govorim što je ministar. Ministar je rekao tu. Ja govorim šta je ono na bazi. Mislim, mi možemo ovdje da spekulišemo, nije nikakav problem. Kolega, samo ako možete da mi kažete, pošto smo iz iste branše, što mene interesuje, da li postoji sad trenutno u ovoj situaciji, pošto oni danas se saslušavaju kod tužioca, prostor za kvalifikaciju teškog ubistva? Ako priznaju. Oni su priznali da su... Da vam kažem, mi ne znamo. Ne, kažem vam, citiram načelnika UKP-a, gospodine Simiću. Ne, političko priznanje danas, kolega, ide uz prisustvo branioca. Ne može bez prisustva branioca. A vi kažete izvode se kod tužioca, što znači... Ne, danas se saslušavaju kod tužioca. Što znači? A u policiji moraju u prisustvu branioca da daju priznanje. Bilo nekada kad ste... Ne, i sad je. Samo malo. Ali, to je sad takozvana... To je sad... Sada tužilac može, a i ne mora da prisustuje... Branioc prisustuje. Nekada. Je moglo... Nekada.
ste mogli vi da saslušate, bez da obavestite tužioca. Do 2001. Tako. Ne, malo možda i kasnije. A onda se išlo kod istražnog sudije, pa ga je istražni sudija saslušavao. Kada je pokrenuta tužilačka istraga, tužilac vodi istragu, 2001. Vi možete da ga saslušate bez prisustva tužioca, ako se on saglasi da ga vi saslušate bez njegovog... Okay, ali bez branioca... Da, apsolutno, to ne diskutujemo. Da, ne, o tome ne diskutujemo. Ja hoću samo da kažem na bazi nekog iskustva skromnog... Dobro, Ivane... Skromnog da se danas... Oni se danas prvi put saslušavaju. Kod tužioca. Tako je. Što znači da oni do sada u prisustvu branioca nisu ni saslušani. Da njihova priznanja koja su do danas data je pitanje da li su ta priznanja data neformalno, što vi to mnogo bolje od mene znate, da postoje takozvana policijska priznanja kada se u toku tih, da tako kažem, tih operativno-taktičkih radnji, sada ja ne ulazim u vašu terminologiju, policija dođe do saznanja, odnosno policijski službenici, da je neko delo, krivično delo izvršeno, ali bez prisustva branioca, pečata branioca, potpisa branioca. Hoće svega... na fin način kolega da kaže da su da oni pad, istretirani da u policiji. Da. Nisam ja rekao, nemoj. Ne, na fin način vi to objašnjate. Ne. To sam ja, Ivane, tako ja to nisam rekao. Ja tako, Marija, ne sam on potpuno, ja potpuno priča Ivana. Po zakonu, nažalost, a to je ovo što smo rekli malo pre, čega se bojimo. Ali Željko, sačekajte da vas pitam. Sačekajte da vas pitam. A znači, na mene svi novinari viču svih ovih dana. Ne. Ja izgleda da jedin ja pristajem da dođem ovdje i da koliko toliko branim hoćete... pravni poredak. A branim i vas, ako branim pravni poredak. Ja vas pitam, a da li sam vas dobro razumela, šta god da su oni ispričali u policiji do sada, a imali smo izjavu ministra da su priznali ubistvo, imali smo danas izjavu, evo kod nas je gostovao gospodin Smolić, načelnik UKP-a, koji kaže da su obojica priznali da su udarili dete i udavili ga i da su ga zatim bacili. Znači, po vašem tumačenju, da li sam vas dobro razumela, ta priznanja nisu validna, sve dok se to ne izgovori pred tužiocem i to se ne potpiše, je li tako? Znači, danas, kada oni budu saslušavani... Nemojte da mi pripisujete, znači, niti ja hoću da podržavam, niti da opovrgavam ni ministra Gašića, ni načelnika Cmolića. Znači, ako su oni nešto rekli, u mom shvatanju života, dozvolite da... Ja vas pitam da li je to validno priznanje. Evo, mogu ja da... Jer ja samo... Po ili o, jesmo u Hagu. Znači, ne mogu da odgovorim sa po ili o. Znači, niste... Zato što vi niste Milošević, ja nisam onaj Azem Vlasi. Nego mi dozvolite da kažem šta imam. Znači, ja verujem u ono što su rekli organi postupka mog pravnog poretka, u koji ja imam nepodeljenu veru. Znači, ja verujem organima postupka. Ne verujem tamo nekim onim... onim što ih od njih prave kače medaljone, što su sprovodili neke projekte ovde, to možda bi nekom pomogli. Pa nisu sprovodili projekte da bi bilo kome pomogli, nego radi svog ličnog i sobstvenog interesa, ali to sad nije tema. A bila je juče, ali nije ni važno. Dakle, ja verujem organima svog postupka, verujem i načelniku i ministru, ja im verujem kao građanin, kao profesionalac, ono što ja mogu da kažem na bazi svog iskustva. Ako se oni izvode kod javnog tužioca, ja pretpostavljam da oni pretpostavljam, nisu u policiji saslušani u sklopu takozvane tužilačke istrage uz prisustvo branioca, što jeste dokaz, kao što je svojevremeno, ne znam, Zvezdan Jovanović saslušavan, pa je bilo pitanje je li branilac bio prisutan ili nije bio prisutan, ili je došao kasnije pa lupio pečat, a oni su ga saslušali bez njega i tako dalje. Ja ne tvrdim da je to ovde slučaj, niti hoću uopšte da se u to upuštam. Ali ono, što je suština, dokaz i u istrazi i pred sudom jeste saslušanje u sklopu takozvane tužilačke istrage koja se kod nas provodi od 2013. godine, od kad su Amerikanci ovdje uveli zajedno sa onim USAID-om i ostalim stvarima. Oni mogu da promene svoj iskaz sada, jel? 2001. godine ja sam rešio jedno ubistvo, NN, teško ubistvo je bilo, sa državnim tužiocem, evo mogu joj reći, Dilja Popović, koja je svo vreme sa mnom radila na tom slučaju i koja se udostojila i došla u kancelariju
I ona ja sam sad još studirao, tako da ja tako, ne mogu da... Tako, vi ste bili malji deca, pošto spominjete ovoga Azema Vlasija, pa da se nadovežem samo. Pa ne, Poelio, sećate se. Sećam, kako Poelio, ne. Ja na Poelio ne mogu da govorim. Ona je diktirala krivičnu prijavu i propratne aktove za privođenje tih ljudi. To je ono čuveno ubistvo bilo onog dečka Lavlja Kanđa što je bilo na Bežanijskoj koje. To sam ja ubistvo rešio. Ali tu se vraćamo na ovo da tužilac treba da učestvuje u istrazi. Tužilac je Ljilja Popović. Ali tamo nije bilo senzacionalizma. Ali tako? Ne. Nije bilo histerije. Nije. Jel' tako? Radili ste svoj posao. Ubijen je dečko... Radili ste svoj posao. U tišini. Koji je gazdin auto hteo da preparkira s jednog mesta na drugo mesto. A ovi što su došli da ubiju gazdu, mislili su da je to gazda. Tad još uvek Raja Rodić nije pokrenuo ni kurjer. Nismo imali ni jedan tabloj. Dobro, ajte da pominjeću. Ne, ako već pričamo 2001. i tad Raja još ni kurjer nije pokrenuo. Ivane, ne pričamo 2001. i pričamo o slučaju Mali Dan. Mogu ja da kažem nešto? Samo sam te da kažem jednu stvar. Znači, nemojte da očekujete od mene, da ja ove ljude proglašavam krivim. Pa niko vam to ne traži, Ivan. Za mene su oni, samo dozvolite. Za mene su, koliko god ovo bilo monstruozno i tako dalje, kao što je monstruozno sve ono što se desilo recimo u Rusiji, da je stradalo 200 i nešto ljudi. Znači, svi ovi ljudi su za mene, neka su i priznali krivično delo. Svi oni su za mene nevini dok se ne donese pravnosnažna sudska odluka. Jel biste ih branili? Pa naravno. Dobro. Da vam kažem, čekajte. Naravno, ne možete zamirati, samo pitam, zanimati. A šta, kad kažem naravno, izvinjavam se, naravno. Naravno da ne bih mogao da a priori kažem da ih ne bi branio. Da li bih branio, zavisi od neke moje procene. Ali da kažem ne bih branio, to su monstrumi, to bi bio populizam, to bi bilo podizanje, podilaženje svesti naših gledalaca, a ja opet smatram da to nije uopšte u interesu niti našeg javnog, niti pravnog poredka. Ako hoćemo da snažimo pravni poredak, mislim, samo dozvolite jednu rečenicu. Da poštujemo zakon. Apsolutno. I organe postupka. Dobro. A ne neke nevladine organizacije, ne neke Ambel Alerte i ostale tamo, one, ne znam, nija sad... Nemoj, platio sam kaznu zbog toga. Željko, izvolite, šta ste hteli da dodate, imamo... Ma evo, hteo sam, naša pozadina je ovo što nam je pozadina. Dobro. Ja bi nekako da ne gledam u ova dva lica, nego da gledam u ovo malo lice vamo i ovo što piše Počivaj u miru, dobri mali anđele. Ovo što je gospodin upravo rekao, to je ono o čemu smo pričali malo pre i ono čega se ja najviše bojim. Isto tako kao što će se naći, možda neće biti ovaj gospodin, on prosto otvoreno govori i to jeste njegov, mislim, njegov posao je da brani svakog, pa i najgore. Ali kažem, znači, isto kao što će se pojaviti neki taj... Pravni poredak, Željko, izvini. Ma ne, okej. Pravni poredak. Dobro, ne ulazim u teoriju. I ti i ja možemo da se nađemo u poziciji da smo okrenjeni. Slab sam ja sa pravnim poredkom. Svi. Ali hoću samo da kažem ovo. Znači, kao što će se naći takav neki advokat, tako će se naći neki psihijatar, psiholog, koji će da kaže kako su oni u datom trenutku bili ovo ili ono, ili ih je mama sa dve godine ostavila nasamo sa kozom. Baš me briga. Eto, to je to. Ne govorim ovo zbog populizma, nego zbog svog stava. Ako bude, što kaže, inconclusive evidence, ok, onda možemo da pričamo, ako su nedovoljni. A ako su dokazi takvi da svi ukazuju na nešto, ja sam za to da se to nekako rešava. Eto, to je to. Imamo na telefonskoj vezi Maju Jovanović iz biroa za borbu protiv trgovine ljudima. Majo, dobar dan. Hvala vam što ste se pridružili. Izvinite što ste malo čekali. Ovde smo imali burnu raspravu. Majo, htela sam da vas pitam da li postoji mogućnost da se bez pronalaska tela ova dva monstruma koji su ubili devojčicu, dvogodišnju Danku, da se nekako ne izvuku, ali da prođu blaže nego što bi javnost očekivala i nego što mnogi misle da zaslužuju.
Pronalazak tela Danke je krucijalna stvar u ovom slučaju sada. Zaista javnost je jako uznemirena. Postoji ta agresija koja se podigla, zaista jer smo očekivali svi najbolji mogući ishod, ali smo došli u situaciju da zaista imamo najgori mogući scenario, faktor iznenađenja. Svi smo se nadali da je Danka živa i apsolutno nas je dotukla vest koju smo primili juče. U ovoj situaciji sada jedini moment koji je dosta, dosta važan i potreban da se pronađe. Verujem da to mora biti i da će biti jako brzo rešeno. Pre svega zato što radi se na malom mestu, dva počinioca su priznala zločin, traži se mesto, pokazuju mesto, setit će se mesta, kako god, ali verujem da ćemo imati zaista jako brzo potrebne informacije. MUP nikada neće izaći sa pretpostavkama ili sa nepotpunim informacijama, to nije praksa, to mi se jako dobro znamo i ja to podržavam u potpunosti. Akcenat sada, ono što apelujem na sve, nema prostora više agresivnim raspravama, nepotrebnim komentarima, kritikama. Nestalo nam je dete od 20 meseci, beba, ljudi. Preusmerite pažnju na dvoje komšija. Znači, ja vas molim da preusmerite pažnju na komšije koje su videle bebu koja hoda ulicom i nisu uradili ništa. Nisu pomogli jednom bespomoćnom detetu da sačekaju roditelje, da vide kuda je ono krenulo. To je, da kažemo, jedna periferija, nije slobodan grad, nije park, nije igralište. Pitanje je moje, da je neko prišao od očevidaca detetu i sačekao roditelje i pomogao mu da se snađe u potpuno nepoznatoj situaciji, dete bi bilo živo i s roditeljima. Da, mnogo nesrećnih okolnosti ovde. Majo, hvala vam puno na uključenju. Istakli ste vrlo važnu stvar, to je i gospodin Željko pominjao, upravo ovo, odsustvo reakcije običnih građana koji se nisu setili da pomogu devojčici. Odsustvo socijalne i emotivne inteligencije, odsustvo empatije, odsustvo brige, apsolutno ne mogu da razumem, ne mogu da shvatim da imamo mnogo veći problem nego što smo pričali unazad mesecima. Ovo je dokaz. Ali... Da. Da, nas Maja ne čuje. Hvala vam, hvala vam, Majo, Željko, kažite. Pa hteo sam da... Čujem, evo. E pa to, hteo sam, mislim, ono, znaš da smo pričali u ovom pravcu i više puta si ti pričala i tako dalje. Suština priče, ono što si pričala na početku, je ono što smo, nažalost, svi imali taj gut feeling da je tako, a svi smo se nadali da nije, sad se ispostavilo da je tako i sad se bavimo, nažalost, kako bi rekao, misterijom, umjesto se bavimo tragedijom. Eto, to je to. Pa dobro, da vam kažem sad, kad čujemo u gospođu, pa najbolje da ukinemo mi lepo sudove, ona da bude. Imamo mi ovako tako pojedince koji sebi daju za pravo i da sude i da prezva. Što će nam sudovi? Što ne bi ona lepo bila preki sudija i bi ona možda bude tužilac i da vodi istragu i da vodi policijsko-operativne metode. Da bude nešto sudkina. Zahvalim još jednu Maju Jovanović što se uključila u program, prekinula se veza, da znate. Ali samo bih, kako da vam kažem, nemojmo, znači, ne ova histerija ne doprinosi ničemu. Znači, ja ne znam šta je sad svrha, svako od nas... Ne pravimo histerivane, ali da vas pitam. Molim vas, svako od nas može da se nađe u krivičnom postupku. Tako, i vi možete nekoga... Šta bi bili vaši argumenti, evo, da ste vi njihov branilac na osnovu ovoga malo što imamo od informacija? Pa ja ne mogu da imam argumente, jer ja prvo ne znam šta im je naredbom od sprovođenja... To vam kažem, ali šta, od naslovu ovoga što smo do sad videli, šta bi bili argumenti? Pa ja nisam, kako da vam kažem, ja nisam Baba Vanga. Pa da bi mogo sada dam argumente. Ja mogu da diskutujem kao učesnik u javnom životu. A dobro, ovo što ste pročitali do sada, zašto biste se vi kao advokat zakačili i da kažete... A gde sam pročito? Pročito sam od vas i od vaših kolega. Evo, imali ste konferenciju za štampu Bratislava Gašića, imali ste intervju Cmolića, načelnika UKP-a. Uz dužno poštovanje i ministru i načelniku, uz dužno i političko poštovanje i dužno policijsko poštovanje načelniku UKP-a, to što su oni rekli, apsolutno nije nikakav dokaz u postupku, niti bi i jedan ozbiljan branilac ili advokat koji, kako da vam kažem, koji je i ole pismeniji, sebi dao za pravo da ima kontrargumente u odnosu na ono što su oni izneli.
Oni su ljudi koji, kako da vam kažem, prosto imaju obavezu i prema javnosti. Da li je otežavajuća okolnost to što su pokušavali da prikriju delo? Apsolutno, to mogu da kažem. Ne mogu da se opravdaju. Samo malo. Ako se utvrdi da su oni želeli da prikriju to krivično delo, znači mora da napravimo razliku. Ono što mogu da kažem do sada na bazi ovih hipoteza, da imamo neke dve opcije koje se u javnosti plasiraju kao moguće. A to su da imamo krivično delo, teško delo protiv bezbednosti saobraćaja, gde je devojčica stradala u kontaktu... Sa smrtnom posledicom. Tako je. Gde je kazna od 2 do 12 godina. Da li, znači, hipotetički, da ne bi bili neozbiljni, ili ipak smo da nešto, ako smo ozbiljni u svom poslu, ukoliko bi se dokazalo da je devojčica stradala u kontaktu sa motornim vozilom na drumu, na putu, i da je smrtna posledica nastala usled toga, a da su neka lica, smrt deteta hteli da prikriju na način što su ga, kako je rečeno i predočeno, stavili u gepek i odvezli, što je za mene kao čoveka monstruozno, na đubrište, odnosno na deponiju, to jeste, eto, i biću, daću sebi za pravo da prejudiciram nešto, iako ne bi smeo to da radim, jer je suprotno kodeksu advokatske etike. Znači, ukoliko bi se to dokazalo, pa ste vi prikrili na takav način krivično delo, da biste telo položili na đubrište, nadajući se, ajde opet uzimamo pretpostavku, nadajući se da će na đubrištu najlakše da telo nestane, upravo iz ovih razloga, jer tamo ima najviše divljih, poludivljih životinja. Svega i svačega. I rade mašine svakodnevno, donose, odnose. I da ćete se rukovoditi, opet, i da će to biti onaj princip nema tela, nema dela i tako dalje. U tom slučaju kazna bi mogla da bude bliža zakonom propisanom maksimumu u odnosu na zakonom propisani minimum. Jer držanje učinilaca nakon izvršenog krivičnog dela je takvo, da ni na koji način im se ne može uzeti kao olakšavajuća okolnost, već kao otežavajuća. Znači, učinili ste delo, pazite, sve da su sačekali policiju, da su odvezli dete u bolnicu, podigla bi se opet javnost. I opet im kazna ne bi bila baš minimalna. Jer kad dete strada u saobraćaju, uvek se podigne javnost. Ali da su to uradili, moglo bi da se u sudskom postupku eventualno tretira njihovo držanje kao takvo, da su učinili sve da spasu ljudski život, dečiji život, znači da je to jedan, da je to nehat. Da su postupili kao ljudi. Dakle, da su postupili, znači oni su postupili, znači njihovo postup, ako, govorimo o tom, ukoliko se utvrdi i ovo što se javlja kao indicije, znači ukoliko se potvrde indicije koje se javljaju, a to se u ovom našem poslu zovu indicije, ali tako, ako se ne varam, evo vi mi ispravite. Tako je. Da, smrt nije nastupila usled kontakta sa motornim vozilom, već da je došlo nakon toga do nekih dodatnih radnji i aktivnosti. Nasilnih radnji. Koje su doveli do smrti deteta. Onda govorimo o nečemu potpuno drugom. Onda govorimo o kvalifikaciji, o pravnoj kvalifikaciji krivičnog dela teškog ubistva, što implicira mogućnost i doživotnog zatvora. I to je prosto tako. Ali ja ne, znači, ponavljam, koliko god je javnost, šta će nam, ako će suditi javnost, ako ćemo suditi vi, ja, Pop, Željko, prosto... Ja, hvala Bogu, nisam sudija. Ja moram, kako da vam kažem, ja ne govorim ovo sad da bih ja bio, ne znam ti nija koliko i zašto pametan. Daleko od toga. Shvatili smo šta hoćete da kažete, ali meni je čudno ovaj profil ličnosti kakav ih je Cmolić opisao, da su to ljudi iz skromnih porodica, neobrazovani, neučeni, čak i prilično neinteligentni. Kako su oni znali odakle njima znanje kako da sakriju tragove? Da li je to neka nauka? Ma nije neka nauka, ali da se razumemo, sad ću reći nešto možda brutalno, ali da se razumemo, tamo ima svinja. Žarko, pretpostavljam da ima svinja. Pa je li ima svinja u tom selu? Selo. Pa kako bi rekao, svinja leš od 120 kila, nema ga za dva sata. Mislim,
Jel, evo, glupo je ja da, pa ja sam psiholog, bolje policajac to da kaže. Tako da, znači, zar ne bi prva logika, mislim, jel me razumete? Ali navodno je jedan od njih i tražio da premesti dete, odnosno leš, da. E, pa to je sad, kažem vam, mi sve vreme razmišljamo, pričamo neke, ovo što kaže gospodin advokat, indicije, pokušavamo... Ja vam kažem, mi pokušavamo, ako je ovo sve tačno, mi pokušavamo sebi da razjasnimo nešto što je nerazjašnjivo. Ako se mi pitamo kako su oni mogli to da urade, mislim, kako može bilo koja budala da uradi bilo šta? Mislim, prosto zato što je budala. U stvari, mi pričamo sa pozicije normalnih ljudi. Upravo to, i ne možeš ti... Ne možemo to shvatiti. Kako bi ti rekao, sad on priča kao kineski, ja treba ga razumem. Pa ako nisam naučio kineski ili ako ga nemam negde, ja ne mogu da pričam. Mislim, razumete? Da. A gospodine Popoviću, vi kad ste razgovarali tokom svoje karijere, na primjer sa ubicama, je li vam se desilo da slušate i da ne možete i dalje da shvatite... Da vam kažem. A iz njegovih usta slušate šta se desilo? Mi smo dosta googlali bili na sve to i razgovor sa tim ljudima nije izazivao kod nas neke emocije. Ja kad izađem iz kancelarije, sednem u auto i odem, ja zaboravim i gde sam bio i šta sam radio i tako dalje. Jer da je to čovek emotivno proživljavao, ja bi verovatno sedeo u Lazi Lazarević u nekom sopčetu danas. A ne bi na kraju kraja bili ni kvalifikovani da radite taj posao. Naravno. I onda jednostavno, meniš koji mi je slučaj, ono što kažu, stvarno koje je teško bilo raditi i gde si stvarno razmišljao ono, da li je ovo moguće da ovaj monstrum stoji ispred mene ili sedi. Onaj ljudi iz Pohorske, Vujić, Bumbar, kad ljubio ženu, dete i psa. E, to je, tu se onda zapitaš... Da bi njegov brat dve godine posle njega, rođeni, zaklao majku od svog najboljeg djela. Ali to nije bilo popet, ali nije bilo histerije ovoliki? Nije bilo histerije, zato što je more, druže, bilo tada tih dela. I u tom silnom moru ubistava, razbojništava... Jedva i da je propraćeno. Da. Nije bilo ni medija. Bilo je, bilo je. Nije bilo ni medija. Snimani su filmovi, vidimo se u čituljama. Bilo je, bilo je, jeste. Ali da vam kažem, to je jedno... Ako se ne varam, je li tada izrečena smrtna kazna? Oni su dobili smrtnu, pa ono 20 godina, jer posle kad je uvedeno ono 40 godina, dobili su to. Ako se ne varam, nije izrečena. Da, ne, izrečena pa zamena za 20 godina. E, to hoću da kažem, Marija, ovo što ste me pitali, tada sam se zapitao, gledaš i kažeš, šta je ovo ispred mene, čoveče? Čovek, šta je? Kad je mogao dete... koje je sedelo na noši da mu puca u čelo, mislim. Ali rastreti je frustracioni prag. Eto, to je to. Znači, tebi raste taj prag i ti sad sledeći put kad vidiš nekog, ajde da kažemo, polu monstruma, tebi on super u odnosu na ovom... Ne, radiš željko da završiš posao. Znači, našao sam dokaze, razgovaram sa njim. Ja moram da primetim da pojedini mediji takođe osporavaju ovu verziju koja je izrečena. Ili ja loše tumačim naslovne strane današnjih novina. Ne znam. Ne znam, ali hoću da vam pustim... Ja samo kažem, nisu baš svi mediji jedinstveni u pristupu... Pa nisu ni ljudi jedinstveni, čak su jedinstveni da je ovo... Prava na sobstveno mišljenje. Ali činjenice su nešto drugo. Ajde da pogledamo... Ivane, ja vodim emisiju. Ne, ali govorim o javnosti kao populacije, da. Da pogledamo video prilog izjava roditelja jednog od dvojice uhapšenih, osumnjičenih za ubistvo. Da vidimo malo te ljudi izbliza u pokušaju da razumemo odakle dolazi to zlo. Da ga bar prepoznamo sledeći put na vreme. Kako? Dejan je dobar sin, dobar je sve. Sluša ovde, on je bio moja desna ruka. Za sve. Zato ja plačem, on je bio moj... Jel voleo Dejan da popije? Neku čašicu tamo. A vam pričao nešto od kad je devojčica Danka nestala, da je bio u potrazi? Nije ništa pominjao od toga? Ništa nije pominjao. Ne znam, je uopšte ništa. Zato smo mi pre to odbili, jer mi ne znamo ništa. A jel on... Jel znate da je on priznao sve? Odakle znam? Ne znamo mi ništa. Čime ste se vi bavili i vaša dva sina?
A privatno sam se bavio malo pre... 200, 300%. I posle prešao u vodovod i tako. Da on to jer možete da poverujete da je vaš sin to uradi. Ne verujem dok ne vidim istrage. On je dobar prema nama i... Videli smo sada roditelje. Ja mislim da je ovo Dejanova majka i otac. Nije ni bitno. Dejan, Srđan, kogod. To su drugo vamo, ja bih rekao, po fizionomiji ovog drugog. Počinili su istu stvar. Ali, s jedne strane, čovek ide razume njihovu roditeljsku reakciju. To je s jedne strane normalno, ali s druge strane, ja mislim da ima i ovog elementa što je gospodin Popović pričao, nesaradnja s policijom. Ma ne, e. Ne bi me iznenadilo ovaj Čiča da je kopao rupu negde i to uradio. Verujte, ja... Ne, ne, ja pričam... Profesor Žika Aleksić je nama pričao o Vlaškom kraju. To je endemsko područje koje je karakteristično za određene stvari da se više ne ponavlja. Da. Eto. A ti, jel veruješ u to? Pa nauka kriminalistička savremena je to dokazala i utvrdili su najmonstruoznija ubistva u Evropi dešavaju se tu. Incesoidni brakovi najveći procenat i kako se zove najmorbidnija i najbrutalnija ubistvo se tu rade. I nema rešavanja i nema saradnje sa državnim organima i policijom. A znate šta je meni još ovde... Sicilijanska mafija, kaže, mala deca za njih. Šta mi je ovde još zanimljivo bilo? Kad pogledamo te ljude, oni stvarno izgledaju kao ljudi sa drugog sprata zgrade, kao najbliže komšije. Kako ovo dvoje ljudi odgoje monstruma. Evo i oni izgledaju pristojno, normalno. Pa, mislim, izgledaju prosto kao ti ljudi. Pa, Marija, teorija atavizma ne postoji još. Galova teorija, malo pre smo pričali, Gal je pao davno na to kao ako ti izraslina ovde na glavi, onda si ti ovakav, onakav. Nego ovo što Žarko drugi put priča, mene često opljunu kad kažem nešto endemski karakter, ovo ono. A ako kažeš, recimo, na primjer, jungijanac si, pa onda kažeš kao arhetipovi, onda je to u redu. Te da kažemo da su njihovi arhetipovi takvi. To je. Ali suštinski, to vam je upravo to. Kako bi vam rekao, John Wayne Gacy pravio deče, žurke, bio klovn. Svi ga hvalili. Za malo postao tu gradonačelnik. Bio u toj lokalnoj straži, kao da se čuvaju deca i ovo ono. Pa najveći ubica... Dece, koga pamti svet. Jeffrey Dahmer, svi kao, jao, vidi ga kak je fin, baš simpatičan, jeo bre ljud. Mislim, hoću da vam kažem, mi očekujemo da sad neko se pojavi, kako bi rekao, po toj nekoj logici, kako bi rekao, prvi koji vam nešto odudari, on bi trebao da bude taj. Nažalost, uglavnom nije. Uglavnom je onaj što ne odudara. To vam je kao ona špijunska logika, kao ne biram ja za špijuna sad, ne znam, nekog lepotana i ne znam što, nego neko ko može se uvali u masu da ga ne vidiš. To je poenta priče. Mislim, kažem, opet vraćam se ja malo, kako bih rekao, otvorenije pričam, ali kažem, ako je ovo sve te, ja ne znam da li je tačno, ne želim da ulazim u tu priču, da li je tačno, nije tačno, ovo ono, muka mi je više od zamišljanja šta bi bilo kad bi bilo, ali kažem, ako je ovo sve tačno, oni jesu psihopate, verovatno genetski su psihopate, mislim, kažem, verovatno su i genetski, znači, da bi bili sociopate, morali bi biti inteligentniji, te u skladu s tim neko će to da utvrdi. Ali taj nekog što utvrdi, opet kažem, državu, sud, pravdu, tog sudiju koji ima autonomiju, odlučivanju, znači na osnovu sudskog uverenja, sudijskog uverenja. Na osnovu činjenice. Znam, slobodno sudijsko uverenje. E to, tako se to zove. Slobodno sudijsko uverenje. Znači on može na osnovu određenog sticaja, jel, to se isto zove sticaj nekih stvari, da kaže moje sudsko uverenje ovako. Pa ti, druže, idi na apelaciju pa se žali. Jel? Mislim, nisam pravnik, ali kažem... Ja bi to tako nekako, eto, ako je moguće. Znate šta, ovdje sve sad snage treba fokusirati da se ovo dete pronađe. Upravo zbog kvaliteta posle sudskog postupka. Što pre se dete pronađe, to će biti bolje, bit će kvalitetniji, bolje jest. Sve ostalo bit će u domenu pretpostavki i nagađanja. I ezoterije, kraj krajeva. A ljudi kad dođu na sud, kad dođu dobri branioci, naprave odbranu bez tela ovog deteta, bit će svega i svašta. Ali, Žarko, pričali... Ne mislim ja ništa loše pri tome kada kažem. To je njihov posao. Naravno. Su se školovali ljudi. Ne, ali da vam kažem, postoji bolje
Znate, postoji nešto što se zove aksiom i procesnog i krivičnog prava. Da. Bolje da ni jedan nevin čovek bude u zatvoru. To je rečeno. A zamislite kakva je tragedija da neko nevin završi u zatvoru. Zamislite kakva je tragedija da 10 psihopata ne završi. Oslobodio čoveka posle 7 godina boravka nevinog u Zabeli. Rešio jedno ubistvo, a u stvari tim rešavanjem tog ubistva rešio sam još jedno ubistvo. Ovaj priznao, magarac, on je mislio da ga mi imamo iz ovo drugo. Razumete? I otvorio priču. Kao je da vam i ovo... Da, rekao, ajde da završimo i s tim. Ja ne znam šta će da mi priča. I ispriča. To je u stvari bilo razbojništvo sa smrtnom posljedicom. Onaj famozni član 169 stav 2 što je bio. I ja odem kod kolega sa razbojništava, kaže, bio neki Crnogorac šef. A rješili smo mi to, kaže, ovaj u Zabelu već 7 godina. Kakva Zabela i 7 godina. Tako da je taj čovek, verovatno je on ostvario materijalnu satisfakciju, dobru i tako dalje. Ali dobro, da ti kažem, posle 7 godina nema te materijalne satisfakcije. Pa bi ja za nekoliko miliona evra sad otišao. Koji miliona? 10 miliona evra. Dobro, nije, stvarno nije tema za koliko bi ko... 7 godina, ajde. 1000 dinara dan. Nemoj za zašto. Nije tema koliko bi ko bio ovde za prvare. Ima tu i duševni bol i patnja. Nemoš pređeti sad ugrubo. Ne, to je irelevantno. Da li njih dvojica mogu da se brane na sudu neuračunivošću? To će, pa to će prva stvar da bude. Psihijatrijsko veštačenje prvo mora da se Marija uradi. Pa da, svejedno će morati. Ali s druge strane, znači, prvenstveno će da ide ovo. Pa dobro, šta je, bit će u bolnici, ima se u zatvoru. A nije ta bolnica zatvorska. Čekajte samo da Željko ispriča. Ni malo bolje nego zatvor. Željko. Ma mi, pa kažem opet, to je... Ne bi bio u samici nego u toj bolnici. Meni ne ide u... Kao što, kako bi rekao, bi mi sad išlo meni u korist da ja sad pričam kako treba razumeti ovog i onog. Postoji neki... Ajde da kažemo ovako. Postoje određeni psihičkih poremećaj gde pomoć nekakva postoji. Naročito u slučaju kad čovek želi tu pomoć. Postoje opet pak, nema njih baš mnogo, ali znači postoje psihički poremećaj koji se ne daju lečiti. U retkim slučajima se daju kontrolisati medikamentoznom terapijom, a i tad ta osoba to mora da želi. Odnosno, kako bi rekao, ne može da ga drži ceo život u bolnici, mora nekad da izađe, pa će da dođe za 6 meseci na kontrolu. Te u skladu s tim, ja o tome pričam. Ako je neko, opet će moje kolege da me napadaju i ne znam, znači, natural born killer, on će kad tad da ubije. I ako bude i bio u prilici da ubije opet, on će da ubije opet. I opet i opet. Da li će da ubije sa 5 godina, sa 15, sa 50, sa 500, on će to da uradi. I prvi put kad uradi, on će da uradi kao da je to radio 100 godina pre toga trenirao. To je muka ove priče. I zato kažem, znači, može da se ljuti kogod. Znači, oni će naravno će reći da, mi smo bili neuračunljivi. Bili smo pijani, osim toga ja sam malo glup, nisam uradio ovo, ono, ne znam šta, bila mi frka, majka mi je... Pijanstvo nije olakšavajuća okolnost. Ceni se pre nego što su se doveli u to stanje. Ti sam sebe dovodiš u to stanje. Jedino duševna bolest isključuje krivičnu odgovornost. Krivicu. Ali ne isključuje mere bezbednosti. To je samoizazvano, to se zove samoizazvani afekat. Daj sad, ako smo već okruženi pravnicima, to se tako zove. Znači, samoizazvani afekat. Ali nema veze, oni će da se pozivaju na sve što mogu da se pozivaju. A ja opet kažem, ako je ovo tačno, nek se pozivaju na Budu, na Allaha, na Hrista, kako bi rekao, džaba je. A i opet kažem, iza toga svega ja iznosim svoje mišljenje. Ja znam da tako neće biti. Znam da će na kraju, kako bi rekao, biti ta zakonska varijanta. Gospodin je jako lepo objasnio, to je ono što smo i Žarko i ja rekli malo pre, mislim pre toga smo govorili da znači nećemo mi dobiti satisfakciju presudom u ovom slučaju nikad. Tako da treba na to da se priviknemo. I da se malo sad nerviramo, bolje sad da se nerviramo. Željko, ako se dokaže da je na obdukciji, ako se dokaže da je naknadna sila upotrebljena posle udara vozila, oni više nikad slobode neće vidjeti. Jasno.
Ali naša doživotna, koliko ja znam, 40. Ne, ba de, on bi nikad... Čak i ako se ustanovi, na primjer, na psihijatrijskom vještačenju da su neuračunljivi... Vrlo su oni, Marija, uračunljivi. I ja mislim. Sa svojim postupcima oni su vrlo uračunljivi i brutalni. Mi smo imali situaciju, Marija, 93. godine... Ok, izvini, samo što te rekao. Ali rade u javnom preduzeću. Ja mislim da su morali da polože lekarski pregled. Naravno, javno i duže službeni auto. Ali oni će na kraju da dokažu, bre, da su procesno nesposobni. Nikako. Oni će moći da kažu, recimo, nisu procesno sposobni, tamo će balavi, ne, razumete? Mislim. Nije to baš... Pa znam da nije, ali... Teško, teško. Željko, Željko. Da, nije moja struka, nego se... Razgovaramo. Nije, da razgovaramo, mi ovdje diskutujemo. Nemaš, mislim, kao što ni moja struka nije da procenjujem da li je neko... Meni je možda neko normalan, ali nije. Pa jasno. Jer ja nemam tu sposobnost da ga procenim. Ali nije baš kako da... Nije to baš pred sudom tako. Mislim, malo mi ipak i devalviramo. Ne kažem, ja imam mnogo zamerki na rad suda i rad tužilaštva. I na rad policije na kraju krajeva. Se ne ljutiš popove. To mam posle. Imam mnogo zamerki. To mam posle. Imam ja. Ali ako bih prestao da verujem... Ma dobro, jasno nešto. Ako bih počeo da verujem nevladinim organizacijama koji ovdje prave neke projekte... Da. I ja sam... Pa smo pominjali da šta radimo zatim. Ja sam imao juče s jednom vašom koleginicom diskusiju gdje mi treba da se klanjamo nekom tamo pojedincu zato što ne znam ti nija šta. Ne! Ne. Ako i u šta verujem, što su rekli ministar i načelnik, ja verujem da su radili pojedinci iz njihovih vertikala po 22 sata. Ja rekao kad su... Ja to verujem. Ako i u šta nemam sumnju, nemam sumnju da su ti ljudi radili po 22 sata. I sad, ti ljudi koji su doprineli da se ova misterija, donekle i histerija, ajde reći ću misterija, razreši. Znači, mi njihove imena i prezimena ne znamo. Oni su za nas NN lica potpuno, tako, nikad niko neće znati ko je bio tamo upućen. Izvini, molim te, Marija, dozvoli, samo molim te. Ali svi zato znamo ko je napravio sistem koji ne radi. Pa ne, očekajte. I onda ja ne sam spomenem njegovo ime, ali on Sveta krava. Ko je Sveta krava? Ali to zaista nije tema ove emisije. Dobro, ja moram i to da kažem. Ja mogu da, ako i u šta verujem i nemam sumlju, ja govorim kao profesionalac. Dobro, recite mi meni kao... To je rad policijskih službenika koji su bili upućeni... Kao profesionalac, Ivane. Koji su bili upućeni na teren. A sve drugo, nemam. Za slučaj da se oni, na primjer, ova dvojica pozovu pred suđenje na neuračunljivost. Kakva je njihova sudbina? Šta kaže zakon? Ne mogu oni da se pozovu. Dobro, ako oni tvrde da su ludi i dođe psihijatrisko vještačenje. Naprimjer, tužilaštvo može da traže njihovo psihijatrisko vještačenje ili branilo. Biće sigurno vještačeni. Sigurno će biti vještačeni, zato što, kako bi vam rekao, bilo koji sudija koji vodi taj postupak sebi neće dozvoliti takav procesni propust da to ne uradi. Znači, vještači će ih i na jednu i na drugu okolnost. Sve da se utvrdi da su duševno bolesni, znači pop lepo kaže, ja mogu s tobom na pop. Ma naravno, ajde. Ako se utvrdi da su duševno bolesni, ok, bit će isključena krivica, ali ne znači da će izbeći sankciju. Ali nikad više neće izbeći bolnicu. A znate šta je mera bezbednosti obaveznog lečenja? Ludara. Znači, zatvorska bolnica ni malo nije naivnija u odnosu na zatvor. Tako da ne znam da li će se složiti sagovornici, ali biti u zatvorskoj bolnici... Nije prijatno. Ne da nije prijatno, nego ni na koji način nije ni malo ugodnije, nije ni malo, da tako kažem, podnošljivije nego da ste u zatvoru. A ovo što je gospodin Mašić... Samo izvinite, samo što... Ukoliko se, recimo, znači ta mera bezbednosti se izriče i ona se kasnije produžava i tako dalje, samo što u nekom momentu, ukoliko bi se oni duševno izlečili, ukoliko bi se, recimo, hipotetički u nekoj budućnosti našao neki, kako da, pošto mi ovdje, znate da mi sad ovdje imamo razne eksperimente, pa je normalno da od dečaka postaneš devojčica i od devojčice dečak i tako dalje, pa možda, ne znam, u nekoj budućnosti se možda ukoliko napreduje i medicina, pogotovo psihijatrija, pa neko nekada, kad mi uđemo tamo u te neke Evropske unije, pa dođu neki učenici evropskih lekara, pa nam možda pojasnije da je njihova duševna bolest prestala, e to može da bude opasnost po ovo društvo i po ovaj pravni poredak. Ako hoćemo hipotetički da razmišljamo.
Pa neko nekada... Hipotetički, izvini što te prekidam, evo hipotetički... Dozvoli, molim te da završim, samo ne znam da sam bio dovoljno jasan. Znači, oni se upućuju u zatvorsku bolnicu, izriče im se mera bezbednosti koja se preispituje u određenim rokovima. Tamo negde, kroz neko vreme, kada se sve ovo zaboravi, možda će neko ko bude učenik i sledbenik nekih modernih i savremenih vrednosti u medicini proceniti da ti ljudi više nisu u duševnoj bolesti i mogu se naći na slobodi. Znači, nemamo mi opasnost ovde sada od našeg suda, našeg tužilaštva, naših veštaka, u odnosu na koje sve ja mogu da imam zamerke. Nego ako nam se nametne... Ali ako dođu nekakve te vrednosti koje nama trebaju da dođu, a te vrednosti znaju da budu vrlo ovako šarenolike, pa u okviru tih vrednosti se javi nova. Ajde da završimo, samo imam jedno pitanje. Još da li verujete ovo što je gospodin Mašović pomenuo da je neko prosto rođeni ubica? Gospodine Popoviću, vaše iskustvo šta vama kaže? Jel postoje rođeni ubice? Postoje ljudi koji su skloni asocijalnom ponašanju. Antisocijalno. Da, antisocijalno, asocijalno, nema veze. Ali sad da kažete da je neko rođeni ubica, to je jako teško reći, a da je pritome psihofizičku i zdrava osoba. Može čovek koji je rođen sa nekom manijakalnom šizofrenijom ili nekim drugim teškim duševnim oboljenjem da bude potencijalni Marija ubica. Zato što se njemu u glavi stvaraju raznorazne i sumanute iluzije, ideje, da ga neko prati, da ga neko posmatra, da neko želi da ga čuje glasove koji ga nagovaraju na neko nepočinstvo i tako dalje. To da, ali ovako jedna zdrava osoba mentalno koja je rođena, ne možeš reći da se rodio kao ubica, Marija. To je jako teško. Jeste, ali zato kažem, postoje psihijatrijski poremećaj. To što se DSM priručnik pretvorio sad u onu knjigu starostavnu, ne može se prelista, a kamoli se pročita svako objašnjenje. Znači, to je poenta nadogradnje psihijatrije. A znalo se, znači ima 4-5 poremećaja, od tih 4-5 ima 2 koji su doviđenja i čao. Ja sam radio čoveka sa manijakalnom šizofrenijom, sa jednom vrstom isto manijakalne depresije, gde je ovaj jedan, recimo, zakljuš čista mira svoju devojku, kaže, ušao đavo u nju, zvani nekrofon. Sećam se dobro toga. I to je sva njegova priča bila i dobio je ono, CZ, ovaj Bačvansku gore i tako dalje. A ovaj drugi je ubio druga zato što je njemu neko došapnuo da ovaj mu sprema tamo neki problem. I kad su se našli, udario ga metalnom šipkom i ubio. Ono što je muka u celoj priči je, nažalost, to što oni kad uđu u psihijatriju, oni prvo budu tipa, recimo, depresija sa elementima psihoze. Kao hronična depresija sa elementima psihoze. Pa onda kao, možda je manična depresija. Možda je šizofrenija. Marija, psihijatriju, forenzičku psihijatriju razvijenu. Mi to nemamo. I besmisleno je ovde mi sad da pričamo kad mi to u našoj zemlji nemamo. Nažalost, nemamo. Nemamo. Ni finansijsku forenziku, ni psihijatrijsku i tako dalje, i tako dalje. Da ne pričam više. Jel, šta vi mislite da postoje rođene ubice? Da li ova mala devojčica prosto žrtva rođenih ubica? Prvo, nemam ja to znanje, ni stručnost, ni kapacitet da bih mogao da se, kako da vam kažem, da se o tome stvarno ozbiljno i eksplicitno izjasnim. Na bazi nekog svog iskustva isto smatram da postoje ljudi koji imaju jednu vrstu asocijalnog ponašanja, mi ga zovemo asocijalno, a možda je pravilnije da se kaže... Pa asocijalno je blaže, antisocijalno je kad si... Da. Koje po mom nekom iskustvu se može razvijati i može, da tako kažem, i... Indukovati tokom života. Tako je. Pogotovo ako odrastate u nekim specifičnim sredinama gde je izražena agresija i tako dalje. Ako ste izloženi nekim spoljašnjim uticajima, ali... Kažem, nemam ja taj kapacitet da bih mogao tome eksplicitno da se izjasnim, ali valjda, mislimo što kaže Bog, svi se rađamo normalni. Ja se nadam. Ova devojčica zaista nije imala sreće da naleti na dva ovakva čoveka, plus na onu jednu osobu koja je, eto, da je bila malo brižnija, možda je mogla da je sačuva život. Marija, samo još jednu... I o tom delu treba da razmislimo. Malo... Moramo da odjavimo emisiju, ajte. O tom najviše. Samo evo minut. Čovek, 93. godine, oženjen, mašinski inženjer, ima dve ćerke, 10 i 13 godina. Počini 54 silovanja.
dokažemo, dobije 10 godina zatvora, izađe 2003. na slobodu, odslužio 10 godina. Isto veče ponovi delo, dobio doživotno. Eto. A dve ćerke kući ima. Da. Nek nam je za nauk. Jer sad šta reći kako je on urođen? Zlo smo gledali da bismo mogli sledeći put na vreme da ga prepoznamo i da se spasimo. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala i vama. Ovo je bio Infodan. Ja sam Marija Kordić. Idemo na najnovije vesti. Ostanite uz Informer.